Dobrodošli u moj novi video, u moj novi podcast. Za početak bih htio da vam se zahvalim svem na podršci. Hvala što si uzimate vreme da gledite na podcastove. Znam će, kako sam rekali do sad, ne tako jednostavno, će ne su kratki, oni su dosta dugi, pošto bih htio da dam priliku mojim gošćam da se govorimo po više stvari, a isto i vam da možete da ju upoznate malko pobolje. Sedan nam da se govorim s jednim našim Karaševkom, jedan mlad Karaševa koji živi i on u inostranstvu. Do kraja kraja izgleda će ne to tako teško da navodim naši ljudi ovdje, pošto smo jako mnogo podjeti. Jedva čekam da stignem u Karaševo da snimam i s nekim našim Karaškom koji je ostal u Karaševu i ne pošali on. On je jedno mlado dete koji živi, kako sam rekao, u Austriji i znamo se od dosta davna. Podcastove do kraja kraja su s bližnjimi, za početak da bude u ovem, na ovaj način. Potamo nadam se da stignem i da imam priliku da govorim i s drugimi osobami, ali za sad je ovako. I hvala puno na podršci, hvala će gledite i nadam se da mi bude kontent zanimljiv i sedan. Sedanamo da se govorimo s Miroslavom Miljom Vjernikom. On je jedan moj dobar pajta, kojim se znamo isto tako dosta davna, pošto u te Karašu niti ne teško, ali lamo da imamo priliku uz podcast da se govorimo po više razne stvari. Mile, hvala što si prihvatil da budeš u gost u mojem podcastu. Dobri mi došao, hvala što si me prinul ovdje u tvoj dom. Kako si što činiš? Zdravo tebi, zdravo svem koji gledaju na nas. Hvala lepo će si me vikal. Jako osjećam da ja sam jedan gost dosta dosadan, za razliku što lašašte da vikaš. Pa se nadam da provedemo jedno lepo vreme. I tako. Da bude mile, sve u redu, opusti se. Kako što vidim sve mojim gošćam, ovo je jedan prijateljski razgovor, kako se vidimo koliko put. Da bude na isti način, slično kao kad se vidimo koliko puta ovdje, kad dođem kod tebe ili dođeš kod mene, također da bude jedan otpušten razgovor između nas dva u ovom formatu, ali relaksiraj se, sve da bude ok. Kako što vidite, probali smo da spremamo neno karašesko jelo. Neni mi zlezdo kako što naše majke i mame umu da naprave, ali smo se potrudili. Imamo ovdje jedan mal platov s jednim makanjem, mi vidimo čuč makanje kod nas. Je jedno makanje s kojim sam ja rasala isto i Mile i sam sigurno će dosta mnogo od vas. I kako smo rekli, ne nim izlezu 100% kako umu naše mame i majke da čine, ali svakako izgleda dobri i nim je približno, da kažem tako. Tu smo malko dekorirali s nekim modernim stvarljami, imamo mandru, imamo malko krvasicu, malko žmira kako se veli, i onda ta čuč makanje i dva tiganjka koje je napravila moja žena. Zahvalim joj se i nadam se će podcast nada traje jako dugo da možemo da jemo ovo. Pored jela imamo jedno vino. Ovo je dan moj komšija Bajcamilja Tinkul, čutka kako ga znamo u Karašovu. Mu se zahvalim s ovom prilikom. Jedno belo domaće vino koje da bude, Mile, uzmi, molim te, kola da bude, da ni vodi, da bude uz nas u ovem podcastu. I hvala bi se menio za ovo. I, dobar je, sam ga gledal. Mile, dobri došao u podcast i da se otpustimo i sve da bude dobro. Nadam se da saznamo nekoliko stvari za tebe koje da budu zanimljive za osobe koje glede na nas, a pogotovo kako iz iskustva što sam snimal podcast prije s Milošom, a i s Kokom, doznao sam za njih dosta stvari koje, iako i znam njih od mnogo godina, do kraja kraja
baš je bilo zanimljivo, pošto sam saznal razne stvari za njih, koje su bar za mene bile interesantne. Poljeci odavna, Mile, fali li ti Karaševo? Karaševo na jedan način, da, mi fali, ali zbog toga dosta često idem doma. Kad ideš doma, sidiš i poviše ili ideš za kratko? Uglavnom probam poviše da sidim. To je bil slučaj baš ovu godinu, mislim prošlu godinu, pa to se pridružilo do sad, do januara. Bil sam ukupno, mislim da 6 ili 7 nedelje. Sam tako sklopil s radijom, dobil sam slobodno, pa sam mogli da radim od doma. Bilo malo pridlgo, ali da, bilo vredo, bilo lepo. Ti drago kad ideš u Karaševo? Da, jest. Kakvi sjećanja, kakvi uspomene imaš ti iz Karaševa kad si bil dete? Koliko godine, kad si pošel, da kažem tako, iz Karaševa? Iz Karaševa, mislim, ja sam sedel mamom i nenom sve dok sam svršil ličev. Uh-huh. U Karaševu sam sedel makar če sam išel ličev u Ličicu. Pa poslije sam pošel u Temišvar. Da, to je bila 2013. Uh-huh. Dakle, 10 godine. U redu. Da. A uspomene, imaš li neke lepe uspomene iz Karaševa? Što se ti sjećaš na selo, kako je bilo tati ili što se ti čini kad si bil mal? Kad sam bil mal, ajde pa da počnemo od detinjstva. Da. Pa dobro, se sjećam, ne toliko ja, man ljudi okol mene, da sam bil jedna jako zla osoba. Dobro, zlo dete. Da, jedno zlo dete, sam sovar, samo prostinje zodile iz mene. Ne možem to da kažem ovde, da reproduciram. Ali da, to se vremenom poslije promenilo. I takoče, da, kad sam bil mal, sam se mnogo sigral. Gde si sigral najčesto ili kudi? Pa koliko ja pamtim, kod mene doma, mislim na sokaku, u pesku naravno. I onda sam išao kod majke mi, dobro kod dede, ta sam išao poviše u luku. I tamo sam sve gradil, činil jazove po šancu, u šancu kojim, koje smrdel, bilo močilo. I, a meni to ne smetalo, ja te ne sam znao što je to. Si bil zavazet s tem, ti da, ne ti bilo, da. Ne ti bilo teško od mala da si po kalu. Ne. I to po teškim kalu. A jesi imal, s kem si se igral, jesi imal neki pajte, si imal napravil neki pajte od mala? Ja? Da, sigurno. Pa dobro, ajde. Moj komšija, prvim redu Sašnjim, znam če sam se... Ko je? Marjan. Priko puta? Da. Aha. Marjan Todor. Ili Fer. Aha. Ili ima on je pojda nadimak, ma ne lam da spomenem. Dobro. Zna se, dobri. Se zna, da, to je važno. Da. Dobro, pa i onda najviše kokom Đurkićem kad sam bil mal. Sašnjim sam mnogo stvari činil. Jesu oni tvoji vrstaci? Da, moj vrstak. A koka? Koka. Ne, ova je manje 4 ili 5 godine po mlatu. Po mlatu te? Da. Si mu bajca. Kako se veli po našem? Da, na jedan način bajca, ma ne mi nikad ikal bajca. I... Draganom Burdikom sam se jako mnogo družil, kojim... Pa kako si kod Dragan isti danas, mislim da kad sam bil mal, tad negdje na 4-5 godine, me vodila mama i malo on bazin. Ovaj, u gradini ovamo. Da. Bun, tad sam se bojal, su me tjeli da primim, ja ne sam umel, kako što niti do sedan umel baš kako treba. Ovredo. To je druga stvar. Nikad nema nad da se nauči. Da, nikad nema nad. I... S kim po... Ivanom Tudorom sam se jako dobro družil. U ispod krša? Da. Da. Ivankom, da. Da. I ovako, sa njimi što si činil uglavnom? Kakvi si igrači, što ste vi činili tad kad ste bili u vaše vreme? Misliš tad kad smo bili mali? Ste bili mali, poslije namo... Poslije bila jedna ova perioda de tranzicije, gdje smo se skroz promenili, smo činili sa svem druge stvari. Hajde da počnemo s ovim kad ste bili mali. Koji, štem ste se bavili, kakve si igračke, što ste činili uglavnom, kakvu vrstu igračke ste bili? Pa dobro, u školi smo si igrali fotbal. Ste si igrali vi fotbal? Da, fotbal, uglavnom, kad ne smo imali loptu, smo koristili flašku. Flašku? Da, flašku letnu. Kako, ne valjamo od stakla? Ne, od plastika. Dobri zapušena. Se teško ne udilo lopta? Pa, bili smo siromašni, ne smo baš imali, da.
Okay. In pored fotbala, krijaljke, jeste vi uvatili to? Ja smo to ne bilo tako zanimljivo. Vi ste većom generacijom koja je počela poviše poslije s kalkulatori. S kalkulatori, da. S igračima na kalkulatori. To je na druga strana od mojih igračka. Mislim, bil sam isto tako 4-5 godina kad sam počeo da idem kod nenemi u takozvani laborator, da, bili oni kompjuteri stari. Prije da dođu oni Pentium, znaš. Da. Kad sam si igral u novom, kako mu ime? Ken. Da. Pa, mislim ja Ken. Isto tako, probali su me da uče, da si igram ja i s ovem, nisam smiju. I tad je bila bojna si igračka, će te prekidam se izvinjavam, pored Kena, jesi ga vatali ti, Lotus? Da, i to. I to si igrao? Da, jasno. Mislim ti dva kalkulatora, te dve si igračke su bile, pamtim ja malo. Da. A znači kad ste vatili ovo za kalkulatori, ne ste tako išli po dvoru, ili vi ste generacija koja između. I ovo i ono? I ovo i ono. Če ovi poslije koji dođe posle nas i posle tebe zapravo, pošto ja sam nekako baš na polovini između generacija, on sam otilo ovo po dvoru i ovo s kalkulatori došlo po omanat, ali kod vas je malo to poživo došlo i onda sad ipak kako je, kako vidim si između kalkulatora i po dvoru, znači si tudi bit će, mislim ovi koji su posle nas došli, posle tebe, ovi su sve povići na kalkulatoru bili. Kad si bil mal, Mile, u Karaševu, drugo iz Okaka, imaš li, ne znam, neko lepo sećanje, nešto drugo, štem, ne znam, u tvojem Sokaku, jeste nešto činili, jeste išli, na primer, ne znam, da činite kolibe, ili vi ste generacija koja neste to, apsolutno nikako. Dobro, to ne smo činili tako, kolibe, ne znam, kurtovi, takve stvari. Po šumi ideš? Po šumi ne, smo penjali, išli smo prema Ogile, to sam s ovim komšijom i Marijanom, išli činili gratari svaki jaki, gotvali. Ste gotvali? Da, kad sam bili mali. Pa sam uzimao ludova, ja. Ne sam povedal, či idem tamo. Koliko godine ste imali to? Pa ja sam imal, ajde, 10, ovaj, kad je bil 4-5 poglad od mene, može razumeš koliko je. Dobri mlad, priko asfalta tako, nikomu ne kažeš. I onda što si, kad ste klali? Da, ja sve sam imao, da, sve sam uzimao, da. I ja da ti ponek ili samo vi dva? Ne, samo mi dva. Samo vi dva? I posle, šta sidite tamo, po polak dan, cel dan? Pa ne, 2-3 sata vremena, tako nešto. Aha, i tvoji ne su znali? Pa ja im kažem će idem, sam poljet, idem na Sokak, tako. Aha, i ne su znali, u redu. A drugo, ne znam, u ovem, po Sokaku ne si tako onda imali viš. Pored Marijana, Dragana i ovi drugi, jel ti bil poneki bliža petaš tudi? Taki bližnji baš ne. Ne. Kad si u gradinicu, gde si išao u gradinicu? Pa ovde, u centru. U centru, u Škuljevoj centru. Da. Jeste bili mnogo deca? Jest, koliko pamtim, jaz bili smo. Ste bili? Bili smo dosta, da. I poslije prvi razred? Isto to sam nastavio. Sve tu? Do četvrtu. Do četvrtog, poslije? Poslije u petoga sam ušel ovamo. Gori, gdje je Delićev, da. I od tu si sve išao do? Do osmoga. Koji su, s kem si bil? Koji su tvoja generacija? Nekoliko? Pa, možem da ti dam nekoliko. Koka Đurkić, Petar Bunja, Petar Ribar, Milovan Klara. Marka Svjerac. Tako, bili su ješte. Jeste vi uvatili dva razreda ješte ili je bilo da, samo... Da, smo uvatili. Ste bili dosta mnogo deca. Da, ta smo uvatili su bili A i B. Bilo je ješte A i B. Da, jeste. Sad su sve pomalko iz pomalko. Da, jeste. Okej, okay, znači ti si ješte uvatili A i B. I onda, znači ste bili mnogo? Pa dobro, mnogo, više ne pamtim baš koliko smo bili u katalogu. Ali svakako znam da su bili poviše deca nego devke. Dobro, si pošao vamo gori u školu, sve do osmoga, posle, kapacitate. Ne bilo tate egzamene, kapacitate je bila ovo, tezak u subjektu, unik 7. i 8. razred. Aha, da. To je već koja godina? 2007. 2008.
izvadili, dobro, nisu to sve menjali posle, tako će nikad ne bilo, to je bilo uvijek variabilno. Posle si ošao u Ličicu školu? Da. U koje Ličicu? Sam pošao u Ličicu, u Trajan Vuja. To je bilo nešto vreme, Ličev sportiv, posle promjenja... Pravo kod oča? Ne, to je onamo kad sudiš most prema Govandaru, pravo na... A, ne, na desno? Da, a, na desno, da. Aha. Tu si se išao do 12. Da. Na uličevu što si bilo? U Mani ili... To je bilo zanimljivo, pošto meni ne bila jako draga matematika. Aha. Kad sam bil mlad. Mal, ajde da kažemo tako. I sam ušao na filologiju. Dakle, učim jezici, ok, njemački i najviše francuski. Koji meni ne mi bil drag i niti se da mi nikako ne drag. Ali znaš li ga malo? Ili sad više ne sam ga zabili, malo sam 5-6 sata za nedelju. Wow. Ne znam blizu više ništa. A jesi znao da ga govoriš nekako? Da, da, znao sam tad. Tad sam mogao da govorim dosta fluent, možem da kažem. I ništa, poslije kad sam ušao, sam počeo fakultet, sam ga zabili i mi i drago sam ga zabili. Da, ne znam, mislim, ja sam čim francuski i ruski, ali izvan koliko reći, ne znam više ništa. Aman, Mile, da stavimo malo u Karaševu, imaš li ti nešto što te posjetio na Karaševu, ne znam, neko jelo, neki običaj, nešto što kad vidiš ili kad, ne znam, osjetiš, to mu te posjetio na Karaševu? Pa stani Marko, gde možem ja to da osjetim ovde, pa nemam, gde u Jeni da osjetim Karaševsko jelo? Pa ne znam, ili nešto da te povedam. Ne znam što vidiš ti, a nikada... da smatraš kao Karaševsko. Pa, naprimer, što bi bilo? Naprimer, ne ovo, znam. Ajde, okej. Okay. Da. Ali kad idem, naprimer, ne znam, povežem negdje, kad vidim, naprimer, mandru, kad ju vidim negdje, jako negdje kako naša mandra je, ako inaka, pošto i mi ne smo imali za mandru brašno naše, kukuružno, nego nismo nas, morali da se snađemo, pošto ovdje u Austriji je teško i naše ovo karaševsko jelo je jedna tentativa, ali ipak kad vidim mandu, da kažem tako, negdje pa ako me posjetio na Karaševu ili Malaj, da kažem. Aha. Znaš, i onda okay. To me poveže. Dobro. Ili neka forma, ne znam, šperišore, šnice ili kako su... Omoj stan mi te njeva nam za neke, za pa, imaš neko jelo što ti da... Pazi, kad vidim, na primjer, šnicel ovde u Vjenju, najveliki, da? Dakle, vina šnicel, oma to me podsjeća na šnicel onaj mali u Karaševu, što ne panira, nego pečan u 10 litra zajtina, kad bi se moglo. Ali za mene je bilo ukusno jako, da hoće. Je da. Ukusan, i meni mi fali, jako, ne znam, sad i redki put imamo priliku da jemo naš meso pečeno, kako bi došlo, kako kažemo. Da. Neko jelo favorito imaš ti iz detinjstva ili kad si bil mal? Kad sam bil mal mi jako bilo drago da im zelje. Da. I mislim da to je baš sad kad filmiramo, to je baš perioda kad se je. Zelje, kad ja zelje, da. Zelenjale. Aj, to je baš fajno. Dobro, izgotovano je na... Da ima i nešto, neko parče odimeno. Da. Nema ti volje. To ti je, aha, fajno. Da. Baš mi više ne sam se zelje, ne sam pajelo jako davno. Vidiš, to su stvari koje se izgube kad pođeš iz Karaševa ili ti mjesto koje nas vežu. Ovdje ne stigneš tako lako da, do tih svih stvari. Vidiš, ne znam, zelje, možda ideš negdje da kupiš. Pa da kupiš, ne znam, kad bitel možemo da idemo u okolini Djune da naberemo. Leurdu sam vidjela ovdje. E, vidiš, to mi je pa drago. A ovdje sad, kad počima, kad dođe proletje, ovdje je dosta mnogo. Što ti drugo bilo drago u Karaševu, kad si bil mali ili ne njaparat? Jedna stvar koja mi je bila jako draga, a to sam i s tobom vreme provodil, je bilo da idem u laborator kod nene. Tad si već im počet koliko godin si imao? Stani Marko, to je bila, ne, do mi patru, 2004. Tad sam, 10 godina. Ja sam počeli od prije da idem, što sam ti rekao, negdje na 4-5 godine. Ali tad sam samo na danu, ali ovako smo išli i otplani. Otplani, da. Ako pamtiš, da. Da, sjećam se. Svat su bišli jako mnogi put tamo. Su bili došli kompjuteri u njih. Oni novi, već. Novi. Ne? Ima i sejdan. Jesu, postoje. 5-6, ali žive.
128 MB RAM. E hard 20 giga hard disk, da. Nešto tako, to je bilo sve novo. Da. Pamtim i ja kad su došli, su se montirali, posle to nije bilo jako drago i zahvalimo ti se neličenim, on je bio prof, kakom profesor, ima nje valjda, idemo. A, to je za nas bilo jako strašno, će smo imali priliku da se i družimo i da se si igramo. Ponešto smo i naučili i do kraja kraja to ne se ispostavilo, će ne bilo tako loše za neki od nas. Svakako u laboratoriju imamo dosta uspomene. Ja sam dosta od njih odzabiral, ti si pomlad, ali imaš po bolju memoriju. A, smo si igrali Counter, Age. Da, Counter Strike, on je bilo, mislim, omiljeno. I Age, Age da, toga si igramo i sa Idan. Da, treba da organiziramo, da udrimo po jednoga nekako, kad vadimo vreme. Ja su, mislim, mnogo iskarašava koji su prodili kroz laborator. Da, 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 vero. Meni po neki put nije bilo čudno čak, će vi idete, ja ne možem. Zašto nisi mogao? Pa, ne sam bil vaše godine. A, da. Bon, naša koje, nightlife. Bili... Da, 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 mi smo bili, ne smo činili mnogo pustinje, zato i Nenad je imao poverenje. Dobro, ne, ne su bile pustinje, samo si igrački to toliko. Da. A pamtiš kad dodil neki, on... Parolu. Kako se, ne, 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 pa dobro, je bilo i to s parolom, ali kako se javi kad je doli, kamenčićem u obružiću, ne? Obružić, da. Jes, smo bili jako lepa vremena za nas, pogotovo i mi kad smo počeli, to je bilo nešto strašno, smo imali kalkulatori, svi povezani u Recijavi, to je bilo tam novo za nas. Iako smo već neki mali kalkulatori doma, ali ipak ne, ovo je bilo nešto drugo. Da si igraš ti s pajtaš i tu ja da imaš te neke sigračke. I smo imali poviše, ali ovi smo imali poviše sigračke, ali ovi Counter-Strike i Age of Empires, to smo lomili. Ali smo bili dosta mnogo deca i smo imali tu neku... smo bili... ni zanimalo to. I je bilo drago, ne? A... posle u liceu, tamo jesi činil, kad si ošao u liceu, jesi činil na vetu ili si sedel u gazdi? Da, svaki dan na vetu. Svaki dan si bilo, da. Si na vetu. Najviše me nosili nena u Varoš. Uh-huh. Ali nešto vreme sam išao liberi šorom, Martom i Čonjom. Uh-huh. Ona je radila u Ričici, pa to bilo za mene perfekto. Da. Jesi stigal u liceu, jeste bili, predpostavljam, mnogo u razredu ili... Kod mene mislim da negdje na 30, tako nešto. Jako pamtim dobri, 6 ili 7 diteta. I, malo brno to. I re samo defke, da. Nekako pa, ukrašeno. Na filologiju, da. Da, da. I posle liceva, bakalaureat i? Bakalaureat, ne sam znal što bitel. Marko prije baka. I onda ajde, ipak sam se odlučil na geografiju. Zašto geografija? Pošto meni bila draga, su mi bile drage države, kultura njina, kapitale da znam, tako. Do tad ja ešte ne sam znao što vada čini, makar će hajde u geografiju. Sve ne sam bil siguran na mene. I si li znal kad si bil mlad, tad kad smo mi rasli je bilo nešto strašno da si se naticali ili u kapitala ili... I uglavnom smo znali kapitale od Varoš i sve tako, je li to kod vas jast, bilo jeste trendu? Ja stišao sam i na neko kursove, čak i na žudecu. A, su na olimpijadi? Ne znam, ne bilo olimpijada, drugo nešto, ne baš pamtim, bil sam peti razred. Aha. Znam da ta sam... Znači od mala si bil to, da. S kapitalom i reke, i je da. Bila jedna sigračka, ne znam kako je si imao, Munco, Raše, ne znam kako je, znaš ono, da se... Da je bila jedan, da pišeš, si mali, onda da sigraš u, ne u ekipi, nego oni protivnici imaš, i onda da pišeš kapitale, reke i da pogađaš i onda si mećeš razne pitanja. Jeste vi to imali ili taj žo, ta si igrač? Tako nešto slično, da. Da. Aha. Ne znam više, mislim da Munco, Raš, ne znam koji si imao. Mislim si igralo da ono jako. Ne pamtim ime. Svakako je bilo dosta u trendu i kod vas onda da znaš kapitale. Mile, samita njema nam, jeste vi imali orakoli? Orakoli? Znaš što je orakol? To je bilo u školi.
Svi mali, svaki svi mali napisanku koji pišeš od koleđa i uglavnom su razne vrsta pitanja, ali razumiješ, svaki da piše nešto za njega i uglavnom to je bila jedna prilika da iznađeš koji ti drag ili kad je nekomu neka, znaš, osoba ili da se zaljubi i onda pišeš razne poruke ili čak neku poeziju i ne ste vatali u rakoli. Ja niti ne znam, mislim što postoji to. To svaki si imali pisanku, sad baš kad se gandujem biti da imam nekoga doma. To svaki smo imali kad smo mi išli u školu. On, kako ti vidim, je bila... Smo bili sramotljivi, ne možeš tiki da... I tu ti si pisal za tebe ili pod... pišeš uglavno, drugi su metjali? I pišeš uglavno, ja ne pišem kod mene. Ja kod mene imaš ono jednu... Ti si bili između prve, misliš da si ti kompletirali, je bilo onako ne da kažeš otvoreno, nego nikako bi tijel da bude tvoj orakon. Mislim, tvoja pisanka. I onda si tražilo od koleđi ili od koji tel da ti piše tvoje te pisanke u orakolu, svaki da si piše, razumeš ti se po tem formatu kojeg si ga ti definirali. Jedan od njih je, to je bila jedna sekcijunja, uglavnom, gde si pisao za osobu. To je bilo do kraja najzanimljivo, pošto svi smo bili sramotljivi, već smo počeli da ti je imao sentimenti za koleđi, za kolege, i tako, razumeš, već su počele da se uspostavljivaju. I jesu li ti se desile neke stvari iz orakola? Nisu se desile, ali to je bilo, razumeš, tebi ti je bilo interesantno da vidiš, jel ta, jesi ti drag toj osobi koja je tebi draga, razumeš, kad te napiše. Kodifikirano sve to bilo. To je dosta simple, vidiš joj kažeš u lice. Pa da, to sad kod vas, da, ne bilo tako simple. Ne, niti kod mene više, da, Ja sam stara generacija. A viš, baš za orakol, ja sam se sjeti, treba da vidim ovaj nekoga doma. Niti ne znam, najverovatno ne postoji, biće od vas koji gledite na nas da se posjetite na to. Baš bi bilo interesantno da nađem neku pisanku ili biće neki da ima. da pogledamo u prošlost. Znači, ok, orakol i ne, to za kapitale si nadiris, tako si stigal na geografiju. Da, na fakultet. U Vest. U Temišvar, tamo sam počel. Ok, prošla prva godina, sve u redu. Stani sekundu, kako si prošel bak? Jesi imal velik stres? Jesi uzeo veliku notu? Kako veliku notu, bak, bez emocija. Ne bi si učel dobro u liceu? Jasno. U liceu, koji su bili tvoje zanimljenja ti četiri godine? Te četiri godine. Što si činil? Si samo učel, samo si igral? Jesi imal pajtaš i... Pa imal sam pajtaš i dobro, najviše sam se razumel s devkami, zbog toga što... Da, situacija, da. Moraš da se adaptiraš. Ali nisi bila jedna osoba zatvorena? Ma ne, sam bil jedan introvert. Nisi bil introvert? Ne. Ali niti ne, jesi bila jedna osoba da izodiš, da se kefuješ u toj periodi? Ne, pa ja da se kefujem kad sam počel, ja tako sam počel da radim. A, wow. Da su počeli moji kefove. Dobro, bili su djavove pokaraše, otvoramo da stignemo na to da se govorimo. Dobro. Ali, ovako sam bil, baš meran mene. I uglavnom, znači, četiri godine si, pretpostavljam, učel onda i si združil devkami i s kolemi. Po devkami, što sam imao, da. I tako. Stigneš u Temišvar i onda... Ja bilo jedna velika tranzicija iz Ičice na Temišvar. Dosta velika. Bilo mi malo teško na početku, prvi mjesec dva da se adaptiram. Ne baš mi bilo drago pripoznati. Ti sedel u Kamino ili u Kiriji? U Kiriji sam sedel, Gordanom i Ivanom Ciganom, za početak, prvu godinu. Gdje ste imali apartament? Tamo blizu Kaja Radule. Mislim, ja sjeti jedu gdje neki put tamo. Sad kad vidiš, mislim se sjeti, mislim če... Jedan put si me nosio u Temišvar, pamtim. Danes smo bili baš najbolji pajte, ali... Da, sad se sjetio malo. A da, pe Radulu i blizu je onaj Petrović što je bilo i na benzinerija. Bila to neka benzinerija, ali mora, ali ne pamtim više. Ne znam, da, ili mora. Mm-hmm. Aha. A pa to bilo dosta daleko od Vesta? Dobri, daleko bilo, da. Što si išao kursom ponovno? Sam išao, ne, ponovno bilo jako mnogo kursom koje nikada ne dobilo na vreme. To sam patil i ja. Da, to je jedan od razloga zbog toga, zbog koji što sam pošel iz Temišvara. Infrastruktura, transport, publik, bilo. Katastrofa. Sam siguran da se i dana katastrofa. Sad ne znam, če smo poljeti, ja i ti odavno ne možem da znamo. Ok, no comment. A,
Znači, bila mala, bila promena, malo ti je bilo teško ako biliš da se adaptiraš prvi dva meseca i posle toga, što si činil u vreme fakulteta? Če znaš kako si vi, gati si pošao na fakultet, onda tu automatski počima svake jake sokote stvari. Ti je si bilo pa student. Sad zavisi koje sokote, kako misliš. Pa ne znam. Što bio od Sejdan, kako vidim, mnogi se kefuju u klubove, ja sam bil, ne znam, uplašen nekako, ne sam išao u to. Oni ti ne sam baš učen prvi semestr, znači, dosta ruše note, mnogo pripuznam. S tim si se bavio kad nisi učen? Kako što mi kaže komšija, sam čekal da prodi vreme, valjda. Jesi si igral sigračke online? Da, to jest, istina okay. Sam si igral. Što je bio tad? Dota, Varka? Dotu sam si igral i Counter-Strike. I FIFA najviše. I FIFA, okej. Da, PlayStationom sam bil okupiran na maksimum. I okej, okay, i onda kako ti je bilo? Teči koliko 3 godine u fakultetu? Pa da čekaj, ne. Situacija se promenila posle druge godine. Na pritisku od moji. Su me pitali što si želim, najviše mama. Jer nas je bližalo da ipak i završim posle 3 godine. Koji su mi ciljeve što bi da činim? Ja da budem profesor ili ja ne sam znao. Pa da, što si mogu činiti? Profesor geografije? Pa, u ovom slučaju profesor geografije je nešto, neki kartograf. Aha. I što drugo? I to je bilo kako sve što si mogao da činiš. Znači, ne su bile mnogo opcije, niti baš tako ja dobro platim, tako da su. A kako ti si činil fakultetu geografije? Što ste tamo činili? Je li bilo interesantno ili... Izvan nekoliko profesora koji su bili baš jako zanimljivi, koji im treba da se zahvalim. Inače je bilo dosadno i totalno neproduktivno, iskren da sam. Standard što se predaval je bil negdje za godine, ne znam, 70-80. Uj, dosta, ne bilo... Dakle, totalno demodirano, ne. Da. Ne. Znači, izvan ti par profesora... Da, da ispomenem poslije, da. On nesi... Ne si Bog zna što on naučio. Kapitali si već znal. Ne bilo nevolja. Ne baš, da. I mama što rekla? Miljo, Mile, što laž? Da, mi rekla će je vreme da se odlučim, treba nešto ozbiljno da činim. I onda ona mi našla za taj takozvani koncept od geoinformatike ili GIS. Bilo je tako. Tad je bilo na početku uzorovani? Uzorovani je bilo jako na početku. Aha. Niti sad ga ne baš na standardu koji treba. Aha. U Romaniji. Ali... Da, mi kazala mama i preporučila da se aksiram na to. Mm-hmm. I onda sam pušao polagano da tražim što je to, kako je. A ja koji za vreme ličevanja sam imal više tangence s informatikom. Ajde, da pušim. Da učim informatiku. I onda sam uzel vezu s jednim profesorom, Drguc moj ime, Lucian Drguc. To bil na Vestu profesor, on radil mnogo vremena u Salzburgu. Imal dobre veze tamo sa Štimi. Mm-hmm. I sam aplikirao, sam se govorili sa Štim da idem u Salzburgu preko borse Erasmus u tretju godinu. Da, on si bursijer bil. Da. Ja bilo teško da dobiješ jednu bursu. A ne. Če trebalo neki kriteriji da ispraviš? Dobro, kriteriji sam trebali ipak učin bolje, sam trebali imam dobre note. Da? Što potrebalo? To sam napravil. Jezik da znaš. Jezik, to ne mi bila problema za nemački jezik. A ne trebalo da imaš misliči neki diplom, neki certifikat za jezik kako da možeš da ideš? To ne, posle za master mi trebalo. A za master, okej. Okay. Da, dobil sam bursu i pošao u tretjoj godini. Sam ušao u Salzburg. Znači, tako si stigao do Salzburga? Da, tako sam, da. Šta si tamo sedao? Koliko je bilo? Za početak sam sedao 6 mjeseca. 6 mjeseca? Da, 6 i po nešto tako. Kako ti je bilo promjena i ste mi švarao sad? Totalna, jako teška. Moram da pripuznam. Prvi mjesec sam daleko, prvi put, da. Ja ne sam izodil do tada, kažemo i kamo. Nisi tako izodil iz države? Ne, maksim dve države koje sam išao, Srbije i Hrvatska. Koje droge? Dobro. Standard. Da. Pa, kad stane se gledeš, ja sam tu
Ja nisem do 20, ne znam, do tako nešto, do 19 godina, 20 godina nisam izvadio iz države, daj zamislio. Dakle, već je mlad. Već je si dve veder, Srbiju i... dve strašne države sam veder, da. Srbiju i Hrvatsku. Da, naše. I u Salzburgu, kako ti je tamo, kako ti je bilo, pored promene te? Pa dobro, sam trebao da se adaptiram na kulturu austrijačku. I napravio sam si novi pajte. Da, uzimam mnogo kursove, mislim, bil sam baš na svemi, ne sam fali iz niti jednog kursa. Ajde si počeo da budeš... sam bil inak, da, sa svemi. Si se bil promenio. Što se toga tiče da ideš u školu na kursove, ali način predavanja, kak je bilo ovdje u Salzburgu? Kad je da usporediš s tim švarom. Če ti bursu na Erasmus ti je bilo za što? Za geoinformatiku, za GIS ili pana geografiju? Ne, ili... pana geografiju, man tamo bi laksirana geografija povišava, da kažemo, digitalna. To što, na primjer, u Romaniji ne se, ne se niti dovodilo pitanje. Ne. I onda, način predavanja ovdje, kako ti se to sve činilo tebi? Si bil konštinčozan, si išao na kursove, sve ti bilo, si se promenil. I jesi imali, ali ti bilo teško? I kakvi sistemi imaju oni ovdje? Da... Pa ne mi bilo teško. Dobro, prvi egzamen sam pal, to pamtim. Mm-hmm. Posle sam ga uzeo drugoj turi, ma način predavanja je bil sa sve inak nego što ga imam u Romaniji. Mislim, sve je bilo online. Dobro, sad se to i u Romaniji. Korona, ne, radiš, znači, ne oni online, da je bilo face to face da ideš. Ali materijali i sa informacijom, imali si platformu. A, digitalizirano. Da, da. Mm-hmm. Znači, to je bilo tad, godine 2015. I jel ti bilo to teško da se prilagodiš? Ne, to mi je bilo jako lako, to mi je bilo čak jako drago. Uh-huh. Jer kad si male volju, na primjer, za neku knjigu iz biblioteke, si ju rezerviraš lijepo online, odeš i drugi dan te čeka. Ti si jedan između malki koji si išao s bursom i pogotovo jedan između malki osoba iz Karaševa koji si uvatil ili si išao s bursom da studiraš. Ko je poišao? Ne znam. Dragana? Ali dobro, Dragana je studirala. Ne, ne, ona bila direkt. Bila direkt na fakultetu. Ne znam, Mara nisam na doktorat. Mateja, ja bil po neki. Od ovih novih generacija, bit ću prošli, prije sam poišao, ali ovako ne kažem. Pamtim. Treba da mislim između prvi baš. Ili jedan između malki svakako. Jer napred su podili su išli ba u Zagreb na fakultet, ba u Beograd. Ali borse... Ne sjećam se da neki. Ovako, ne znam. Ne znam ti kažem, ne bi da kažem. Aha. I dobro je Rasmus, to sve je bilo u Salzburgu. Kako to sve se odvilo? Kako je se završilo? Pa prošlo dobro i sve. Dobre note sam uzeo, mm-hmm. bolje nego te mišvaru sam imal. I napravil sam si dobre veze i ratim sam si popravljal teren za master. Jesi u Salzburgu sedel u nekim studentskim domu ili... Ne, sedel sam u Germaniji. Sam činil na veto svaki dan, ali to je zalepeno bilo. A, če je Salzburg na granici. Da, pravo na granici, da. A ti si sedel u nekoj kiri, kako bi došlo, ali na strani Nemačkoj i onda ja sam se prije morat probudil da tražim kiriju za Salzburg i bilo sve okupirano u kaminu. I nisi mogao da dođeš mjesto? Koji niti ne su baš najlasni. A trebaš da platiš? Nema za ludo. Ne, to bi bilo dosta skupo za to vreme, 450 euro na mjesec. A, ne, za bursijari, ne za ludo? Ne, ne, ne. Aha, znači si platjala. Da. Koliko si imala opcija? Pa kako je pod borse? Pa možda borsa mogla ti pokrije to sve? Pa bili su neki 700 euro, ako se ne varam na mjesec. Aha, okej. Okay. Dobro, i pozivno. I dobro su mi pomagali moji, znači aha. Novac ne je bil problem tad. Aha. I je ti bilo teško da putuješ svaki dan iz Germanije? Ne, baš nikako. Zapravo, malko bilo teško negdje u decembra počela kriza u nas migranti. Aha. I onda kontrola non stop. Znači si prodili granicu praktika. Dobro. I si morali da su te kontrolitali? Da.
Pa ne, če me kontrolite u mene, man čekaš, sidiš. A, redove? Da. Pa da, ti si bio student, da ti tebe su znali. Su me kako naučili, da. U Salzburgu su, je taj jedan universitet, ne su poviše. Okay. Ne, taj jedan universitet je, da, da, Universitet fakultete. Salzburg, da. Mm-hmm. Koji ima poviše fakulteti i onda... Jedan od njih je taj da, geografije koji je povezan zajedno s geoinformatikom. Mm-hmm. A taj se nalazi na drugom, na drugim mjestu, na drugoj lokaciji. Mm-hmm. Okay. I vezi pajtači ti koji si si napravite, a imaš li i sad ili... Da, ja zdržim, ja šte vezu sa njim, da. A ja trebalo na, kad ideš s bursom, je si trebalo da imaš neki rad, nešto, neko lukrare, završno ili kako se to sve... Ne, sam imao, ne. Znači ideš bursom, to je činiš na semestar. Da, treba da vrnu skrediti, da, mm-hmm. To je bilo to. Kao kad si, da, ti trebalo da uzmeš samo egzamen i to je to. Da. Okej, okay, vrneš natrag u Temišvar. Vrnem natrag. Daš ličencu. Dam ličencu. Ju uzmem i onda kako su bile, kadjem se imali dobru vezu s Salzburgom, profesorove i isto oni imali dobre veze. Sam se upisali na master, partenerijat. Temišvar, Salzburg. A čekaj, gdje si se upisali na master u Temišvaru? Da, i onda si... Priko, da, Salzburg. Aha, i... To je malo druga pripovest. I šta si, i kako je za cel mastera da činiš u Salzburgu? Godinu i po Salzburg, polak godinu u Temišvar. Ok, i onda posle toga znači si sedel pak Kirija ili jesi tad... Da, ne, tad sam sedel u Kiriji. Dobro. S jednim pajtom tamo do tuda. Jel pa na nemačkoj strani ili baš u Salzburgu? Ne, baš u Salzburgu, jako blizu kod departamenta vođe informatike. Ok. Pa znaš, pa smo se i vidjeli u Salzburgu jedan pod, ako se ne vara. Da, tad smo bili, mislim, da vizitiramo dom od Mozarta. 2018, ako se... Tad se ja što bio na masteru, no? Da, to, da. Ovako prodio na masteru. Ne? Da, smo išli da vidimo Mozart House. Da, pamtim u Čantru. Da. S okacije u Nivoljski. Smo bili u nekoj pivori, onoj, Štigar. Da. I drago pivo, Štigar. Ne, fajan bar u Salzburgu. Pa lepan, koketan. Da, malo, Ma mnogo turisti. Jako mnogo, to je bila jedna stvar koja ne baš mi se dopadala, ali... Mislim, mnogo je malo varo, što dode mnogo. Mnogo je sjatici. Se seti, da. A na masteru to ja... Kako ti se svidelo? Ok, dakle, master ako... Fakultet mi se činilo ok. Predavanje, master je radio. Bilo next level, što bi se reklo. Dobro, i jesi, što nove, si tu svećen? Nove tehnike. Tako sam turilo programiranje kako treba, no... Tu si počeo da učiš većem programiranje? Ja sam znao programiranje nešto iz fakultete većem, to je bilo većem hardcore. Kao, na primjer, pojavljali mi jedan profesor kako metne jedan dispozitiv na glavu, se poveže tamo, ne pametim više dobri, i može da... Samo se programuje i upali televizor. Wow. Da, to su biljani na program na čerčetare. Da, druge stvari, kako da detektiraš svaki jaki objekti iz slike satelita. Mm-hmm. Na tem sam se posle i specializiral. Sam radijel, je bila jašte kriza s imigranti. I sam radil na njim projektu, gdje sam trebal da napišem jedan program što detektira automat gdje imaju ovijem plasirani kurtove. Si misli to, teledetekcija nešto? Da, to je teledetekcija, da. I? Je radil? Pa radil dobri, da. Program, da, dobri. To je bil jedan program od ovdje čerčetare, od Unije Europeane, financiran. Mm-hmm. Bilo baš super, mislim, ne samo će identifikirati gdje su, nego izmeri suprafacu, i tako ti da brojeve, šta su, domove. Va, tako precizno. Mm-hmm. A to si, na tem projektu si radil, pretpostavljam, u nekim timu. Da, u nekim timu, da. Aha. I tu tvoja uloga je bila da napišeš taj program. Da, jasno. Okej. Okay. I ovi drugi što im se bavili? Pa dobri, drugi su pisali artikol. Mm-hmm.
prezentări, cinili. De ste išli? De ste išli negde? Ne, samo to po Salzburgu smo. Samo to po Salzburgu. Da. I neki simpozioni to je tako. A jesi išao na simpozioni izvan tvoje izvan pa dobro, bio sam na fakulteta. Onoj konferenciji u Franciji. Tamo što si imao da činiš? Tamo sam činio drugu stvar, sam prezentirao vam pakros teledetekciju, kako da identifikiraš anomalije, da kažemo, arheologične. Što to znači? Pa kad je nešto pod zemljom, ide ona i skanira, aha, cel teren, dobro, onda dobije, nabije sliku kompjuter i s tem programom što sam ga napisal, odaš samo da performira to. I te ti identifikira potencijalne te anomalije, je li to nešto ili ne. Možemo li tu da... Znači neki sit ili neko zlato ili ne znam. Možemo li tražimo zlato? Pa, možemo biti da ga ne nađemo. Mile, pa što činimo mi ovdje? Ajde, zašto daj, nema... ne sam više brutal to, neke 3-4 godine. Daj da vidimo taj program. Molim, treba je aparatura. Pa ovo da vidimo program sve da čini. Nađemo negdje. Znaš kako se vidi jest kod na turskim gradu, tamo jest neka ova... biti nešto i ostalo. Hajde mi da vidimo s tim programom nešto. Da, aparature, hajde da tražimo. Pa šta može da košta? Koliko da košta? Pa aparature, ne znam, sam siguran da nekoliko desetina hiljada evra. Pa ajdemo da radimo 2 godine, man mire, kad proradi program. Posle. I kad ne nađemo ništa? Pa da ga poboljšamo, treba promenimo mesto, sve negdje da se nađe. Jasno. Ajde, ja, su pripovesti po Karašu, možemo da tražimo. Pa da, bit će nešto da nađemo nešto. Mi nešto činimo ovdje. Na zdravlje. U Franciji, šta je, koliko je bila? Jesu bili mnogo ili poviše države ili kako je bilo? Daj mi kažem. Da, iz celoga sveta bilo to. To me zanima. I? Geopaja, tako je bilo i materince. Dobro. Bili iz Amerike, iz Japonije, iz mnogih država iz Afrike. Amerika de Sud, plno. S kim si to prezentiral tamo, s tvoji profesori? To sam prezentiral s profesorom iz Romanije, vaj, što je radil u Salzburgu. Uh-huh. I pojenem što je bil na doktoratu, tad, on je u Japoniji sad. Tamo je radi? Tamo radi na univerzitetu, da. Kyoto. Je li ti nešto donesla ta konferenca što si bil u Franciji, mislim, ne znam, jel ti se negdje upisalo, to je... Pa dobro, ja smo napisali artikl, da, to jest, može da se nađe. Ja negdje publikiran. Da, je publikiran, sigurno. Stvarno, svaka čast. Četiran, vajte mi koliko put. E, ma ne me to, to me ne zanima najviše, nego... Ne, ali je, će... je dobra stvar da se najave. Ja su koji su koristili to program, mislim. Mislim, interesant. Program što su koristili, baš. Da. Če su četirali sad to? Mile, posle podcastlamo da koristimo, vidimo da, mi oko tog programa. Da, bit će neaktualiziran, više sam ti rekao, tako će. Pa ništa, ajde vidimo, bit će na njemu polovnu aparaturu negdje. Ajde, daj. Ne mora da pričisni da fair neki može. Zanimljivo, vidiš što ne sam znači, tako ti je. Pa da, tako da ne bi kopal. Svaka čast, bravo. I posle te, ok, konferencije, to kada ste imali, koju godinu, 2018. Da, u juni smo imali to. Pa ništa, završili sam master. Gata, vrnul sam se u Karaševo. Bilo u Karaševo? Da. Što si imao na masteru? Koja, ja, jesi taj, taj rat ili ti si... Da, taj rat, da, taj rat. To ti je bilo, do kraja de dizertacije, da se kaže, da. Ok. Sam dezertiran. Si dezertiran. A znači vrneš, daš završiš master u Timišvaru, prođe to sve ok, posi vrneš u Karašov, činiš u Karašov? Ništa, vakanca. Šta si di? A to je baš bila vakanca, ok? Šta tamo si diš, 3 mjeseca onda i koliko je bilo ili poviše? Šta sam se da čekat, ajde da kažem u polovini juli. Pa dobro, do septembra sam sedel sigurno. Od septembra sam počel da si tražim za radio. Što si činio u tem vremenu u Karaševu? Si čekao pa da prodi vreme ili si se najtem popravljati? Si uživan? Sam uživan, da. Treba je za to da diskutiramo, eni 3-4 minute. Može. Man, posle. Ok, zanesiš ti to u turnir.
Poslije dođi september i što se dešava s tobom? Pa sam počeo da tražim za radnju. Za radnju. Ano ovako, plan mi je bil, ja sam treba da činim i doktorat. Ma neko prvo da se kupim neki novac i onda hajde da idem u doktorat. Ali se desilo tako da nađem jedan job jako zanimljiv, da poslije nemam više toliko motivaciju za taj doktorat. I stani da te pitam drugo, jesi ti većem tad imali ideju da staneš u Romaniji ili da podiš većem u Austriji? Debil taj? Ne, većem kako sam počel master sam bil... Či bil većem siguran... Što se reklo po nas, pornitan na tu ideju da podim. Pođeš iz države. Iz države, definitivno. Ok, i onda sad kad si završio, si bio malo doma i onda si tražila jedno radno mjesto i to gdje ti se pojavilo? Ovdje je u Austriji si našao neke mi? Pa ne, sam tražil ekskluziv za Vijenu. Samo za Austriju, Vijenu? Samo za Vijenu, da. Sam tel Vijenu će velik varoš, kapitala. Drugo, ne znam koliko godine za redan, najbolji varoš za život u svetu. Dakle, ne smo tu za ludu. I to ne povedam ja, nego statistike uzmine. Mi to rekli, da. E, trađu sam poblizu kod doma, nego da sam bil u Salzburgu. To pravo? Da. Ovdje da do sada su neki 3-4 sata vreme dobri. Da. I nađeš radno mjesto ovdje? Da, našao sam radno mjesto ovdje. Sam ga dobil. Se može i srećom, ne znam. A zasluga bez sreće ide zajedno s zaslugom svakoga, razumiješ? Kad se neki nešto potrudi, on se stvori, se desi sreće. Če ja ne sam imao nikakvo iskustvo do tad, mislim što sam imao. Ovo što sam radil na ovaj program da čerčetare, što sam čili praktiku teoretski, to bi došlo 4 mjeseca u Salzburgu. Onda sam volontiral 2 mjeseca za jednu firmu iz Holande. Što si volontiral, Mila? Sam, ako znaš firmu Here. Ne. Here Maps. Se nadjeo jako mnogo programi za GPS i mašine koriste to. Ne znam. Sam kartiral jednostavno. Aha. Turi na slike satelita. I čini punkt, punkt, punkt. Ili napišem gdje su indikatori za vitezu. Tako će, inklusivo u mojoj mašini sad, ona koristi Here Maps. Nisam znam. I ja sam dal, ja sam dal, nisu to memorirali, sam dal iz greške, na primjer, kad sudiš kod Google-a, sam dal limita da viteza 100. Jak to rimo mašinu piše, će smije maksim 100. Pa gdje onamo da vidiš 100? I sad, je tako. Da. ne sam znam ili ovo. I šta ti je bilo taj projekt, šta si volontirao tamo? 2 mjeseca. Okej. Okay. Svaki dan po nekoliko, 2 sata ajde svaki. A kako si to radil, online ili? Online, da. Online. Ne sam znam to, svako. Okej, okay. I? Poslije toga? Pa ništa, pa poslije toga ti velim, sam dobil oportunitate da radim ovdje. Jel si dobil radno mjesto, jel kod ove firme što radi sad, kakom programator? Da, jest. Jest, okay. Ja sam dobil, radim na projekti za austrijašku državu, tako programiram mnogo. U kojim jeziku programiraš? U kojim jeziku, pa u C# najviše. C#? Da. Ne znam, toliko se ovo sve razvijalo, sve se menja, milijarde da. Jezika, niti ne znam više u kojim... Ili zapravo niti ne znaš kojim da se da, pa baviš. Pa programiram ja aplikacije za separat od radio ovo što učinim. Programiram za telefon aplikacije i tu sam počel u Javi i sad samo menjaju. Sam došao neki Kotlin, samo temu su tutoriali, ne možeš više ništa, treba da si adaptiraš Kotlin. A si napravi za Android ili za iOS? Za Android. Za Android. Da, trenutno činim i za iOS. To sam ipak izabral, samo stalo jaren C#-om. Makar je sad došao Flutter od Google-a. Ne znam, kad nisi u temi se razvija, niti ne znaš više što... Nemaš kako, dakle Google koji patronira ima i Android, oni su došli idejom, ajda, Kotlin za Android, man možemo i Flutter koji pa za Android. Total, bez veze mi se čini. Alright, ide. Isto, sve se menja i ovi za baze detate... Svaki da si piše, ako hoće, limbaš. Da, može da napravi, ne znam,
1000, već većim su, mislim ja, 1000 ni baži. Ne znaš više ti ne bi da znao. Staneš. Ja, to je, je jako zanimljivo kako se razvija i kako brzino ovo sve ide i se menja zapravo. Dakle, ti sad, kad nemaš to zanimanje i da pratiš sve to što si učeo prije 10-15 godina, što si znali, kad nesi da napreduješ i gata si gotovo. Nemaš... Da, treba da ostaneš u temi. Da, nesi aktualiziran, outdated. Yep. Stay up to date. I si, znači se seliš ovde, dodiš u Vijenu. Kači ti si prvo malo, kad se ne varam, sedel izvan. Bilo neko vreme, vađaš to. Pa ne, to dok sam samo otržile za radnju. A to si otržile za radnju? Šta, 3-4 nedelje. A da, poslije si došao vamo u blizu. Poslije sam bio blizu, opet tebe, da. 16. Da, gde žive naši najviše. Da, svudi gde žive naši. Bivša Jugoslavija je ovdje jako velika. Kako se sjećaš u Vijeni? Pa mislim da ne bi si imaginiral bolje. Jako dakle, da. Trenutno sam jako zahvalan da ne bi da si vrtim, ne bi da si meštim u drugi varoš. Ajde, ako budu bile prilike, biće bi ošao nekamo, ali kamo, ne da odem da se vrnem u Temišvar ili da odem, ne znam, u Germaniju da radim, samo neku daleku destinaciju. Znači, Karaševo izodi iz Italije, iz govora nema što, u Karaševo ne bih da se vrniš trenutno, a neki put, da li neki put da se vrniš? Neki put sigurno. A ne znam sigurno, kada, ne znam kada skoro sigurno. Skoro ne. Ipak Karaševo stane na prvim mjestu, tako će. Dakle, u Karaču vas se vrlo, tamo je jedino. Da. A ne za sad. Ali, Mile, kad si se promjestilo ovde, i svi tvoji početci, prije i Erasmus i sve tako, je li ti bilo teško da naučiš nemački? Ne, nemački sam znao kako sam bil mal. Iz televizora. Ko si naučio? Na televizoru? Da, na televizoru. A ti si, mislim, imaš certifikat, onaj, Goethe, ili? Da, imam certifikat, Goethe, Cambridge. Jako ali, lepo će sam i dobila, ali po meni ne baš... Ko bi to nekom preporučilo da ovi mladi koji možda se zanima ili... Iskren da pomagali sam. Ti to u životu? Iskren da sam, ne. Ja ti to nešto pomoglo? Sam i mal, ma nikad ne su mi... Niko ti ne traži. Znači, kad znaš, znaš. I tako je. A jezik... Če sad to prosim u universiteti, ne znam koji... Ajde, vidi se na toši. Jezik trebaš da ga znaš dosta dobro kako dobiješ jedan taki certifikat. Da, da. I to je dosta mnogo i trebaš da platiš, znači, ne znam, možda ovo služi nekomu koji gdje nas ili odovi neki deca mladi, znači, ukoliko znaš dobri jezik, ti ne treba neki certifikat. Pa dobro, ako ne znam, zavisi što bi da činiš. Da radiš, ne znam, domenu medical, onda verovatno ti treba pruse kao potvrdu da ti znaš. Ali sad, na primjer, da kažemo... Zbog toga što nisu obligirani kroz zakon, znaš? Aha. Ali sad da kažemo neki, na primjer, je u Karaševu studirao u Temišvaru i onda sad pita traži neko radno mesto u inostranstvu, pogotovo u Austriji. Da. Treba li mu, pomaga li mu nešto te certifikate? Ne. Ne. Ja nemam ga, na primjer. Ne, niti ne treba. Ne mi nitko nikad pita. A za engleski, znači kad znaš, ti znaš dobro i nemački i engleski, znači imaš i Cambridge, to su te dve prestižiosne institucije koje ti davaju ti certifikati, to je ta neka potvrda da ti imaš i znaš da govoriš jezici. Imaš za koji? B2? Č1? Za oba dva? Da. On to si i traži, ne da znaš Č1, tako da može da... Pa to je da govoriš fluent, da. Sad običin je pa ne? Ne. Jesi mnogo učila za njih? Ja, dosta. Uvijek sam se popravljala. A to gdje si davala? U Temišvaru ili treba reći? Goethe u Temišvaru i Cambridge u Klužu. I si išao da davaš tamo, samo fizik moraš. Aha. Okej, jesu skupi bili, ne znaš, či to... Pa... Mislim, či to treba se platiti? Tudi negdje, na 800 leja su bili tato. Dakle, do tati ni 200 euro. Engleski si učeo u školi ili pak tako od malo televizora? Ne, engleski iz kompjutera. S kompjutera? Da, s kompjutera, da. S tehnikom sam učeo. Okay. Če ne u školi, ne sam imao.
Pa da, nisi imaš čeka francezu i ovo i onda, aha. Reku, bit će si poslije na fakultetu. Ne, niti na fakultetu. Ne. Znači, engleski si sam naučio. Svako ti čas. Pa dobro, engleski je jako lako naučiš. Mislim, je i sramota kad ne znaš engleski. U momentu kad si generacija ova koji sam ja. Znači, mnogi stari se nanusim jer na, ne su bili, ne, ne bila mogućnosti tako. Ali... Da, sad je jedan sad, ne znaš onda, od jezici koji potrebni, pogotovo kad bi da putuješ i sve te stvari, ali na sad, ne znam što da kažem, koje kako. Ali mi ne znam što se zanimljivo, ja sam na neki način stav da se gledujem, mi u Karaševa uglavnom koji dodimo, mi smo svi poligloti. Većina nas. Pa jasno. Pošto ti već ima razliš dva jezika, i onda mislim ja da ne te poteško da se prilagodiš ili da naučiš jednog od drugog. Če i od ostali koji... Čekaj, če mi rastajemo s dva jezika, jednog govoriš korekta, drugog govoriš u dijalektu i ne znam ovog drugog. Ali te razumu sigurno kad ideš u Hrvatsku. Generacija koja je... Pomlad od mene, oni uče i po bolje hrvatski standardni u školi i sve tako i mislim da znaju mnogo bolje. Pogotovo, mislim da i tvoje ili ne, valjda možda i posle tebe. Ja mislim da vi mladi koji uče hrvatski, pogotovo i kod nas u Karaševu, znaju dosta. Sad mi ovi po ovako biti znamo dijalektu poviše, ali ja mislim će ga znaju. Pa ne znam, što idu na olimpijade, treba da se govorimo. Ja bi se govorio sa njima, mislim, da. Pa idu na olimpijade, jas olimpijade, mislim. Okej, okay, istina, da. Sekundujem će kad idu na sve te olimpijade, on... Normalno tako treba da bude. Što bi ti preporučilo nekom od ovi naši mladi koji bi želeli da se seli od evo Austriju? Imaš neki savjet za njih? Što ti tebi bilo teško, na primjer, i onda bi mogal da im kažeš njim kako da njim bude polako, da ne čine to tako ili ne znam, da obrate poviše pažnju na to? Pa što bi se reklo, samo opušteno, relaks, Austrijaci ne su zli, samo budi korektan i sve ima da ti bude ok. I da znaš jezik? Dobro da znaš jezik, naravno. Kako ti se čini za našu zajednicu pojanje ovo inozemstvo, pojanje ovo po svetu? Pa, kad mene pitaš to, mislim svaki čini što hoće, je malko tužno to što u selu stanjevaju sve i pomalko. Ani, ja sam jedan od te koji je pušal, ali drago mi je da se vrnem svaki put. I nadam se da kad tad budemo pak mnogo u selu, da se sakupimo šta poviše. Ovi koji su poljeđeni da su vrnu. Da se vrnu, da. Donosi li nešto... Dobro pojenje ovo. Pa dobro, mislim da jeste, sigurno. U kojim smislu? U kojim smislu, pa upoznaš svet, upoznaš druge kulture. Dobro, sad postoji ovaj koncept od multikulturalizma koji ima i svoje pozitivne, ali negativne strane, ne vidim da toram sad u detalji. Imaš li neki interesantan plan za tebe u budućnosti? Ne znam, kakve planove imaš? Neko putovanje? Neki projekt? Pa dobro, što se tiče radje, tu biće da jasu da slede neke promjene, man ne bi da kažem jaže za što je reč, svakako zanimljive jako. A što se tiče putovanja, da, slijedi uskoreno dosta veliko putovanje u Japan ili u Japoniju. Fajno, kad ideš tamo? U maju. U maju, šta se ješ? Jašte malo, jedne dve nedelje i poblizu tri, pa nešto. Aha. Ideš odmor ili poslovno? Relax. Da odmaraš? Da. Okay. Dobro, se može dva dana ipak da bude radja, zbog toga što da, ja stavamo sad neki partenerijat za neki projekt i se može da treba da činim jedan demo. Super. Fajno, ja da čekam da mi povedaš kako ti je bio. Da. Pošto to je jako zanimljiva država i ti su... Kaže se i civilizirana. Ti su mnogo ispred ispred nas ovdje u Europi, da. Ali baš me zanima posle toga da mi povedeš. Pa dobro, samo da stignem tamo, to je sad najbitno. Ja imam neke kolege Japanci i
Ovako znam Marko, ali znam malo ko od njih, ali me interesira da, da vidim kako ti se tebi to sve čini, da mi povedaš to i tvoje znači da vidiš iz prilikotjenog Karaševka. Da, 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 da. Pogotovo vidim te ti si valja, da si prvi Karaševak što stiguje tamo. Ne, bili su Jašte. Ko je bilo? Bruno, tako ga znaš. Da, da, od pokojne Vičikonje, da, ne, da, da, sin jasno, ili da. Tako. Ali dobro, ne sam jadini Karaševa koji ne si sad jedini, ali ajde si jadan iz odmah, jadan iz Jupori. Ja še tri Karaševka ide sa mnom. A idete zajedno, s kim? Pa Dragan Udovica, ili Dragan Vordjač. El Drago. El Drago, naš, da. Tamara Đurasa i David Gera. Super. Jako lepo, svaka čast će ste se odlučili da idete na to potovanje, baš fajno. A... Što ti je drago drugo da činiš u slobodnim vremenu? O, dobro smo govorili sad za putovanje, to mi je drago jako mnogo. Mi da putujem šta počasto. Čak sam nešto vreme putovali sam, ne najfajno, ali ajde ide, kad ne mrskim. Znaš, radja mi nekako i dopusti to da, da možem da, da radim iz daleka. Mile, tvoj, svećam se, tvojega... Da se govorimo malo, da vrnemo na to kako za tvojega dedu Niku. Da, ok, ajde. Jesi ti kao, imaš i neku anegdotu, Saša, od malo, mislim se celo selo da zna, če je radin na pošti poznat. Ja ti pamtim dedu, aman, zanima, jesi, kad si ti rasa, če si provjela dosta mnogo vreme, Saša, on je bilo ovako jako... Da zanimljiv tip. Da, da, je. Imaš i neko anegdote, Saša? On je bio jedan tip strog, ali korektan uvek. Dobro. Da. I mu bilo drago da se zeza. Ma, mnogi ne su se vatali to što probam da kažem. To... Niti ja kad sam bilo, ne sam od kuda da znam. Kako sam izrasal, posle kad se sjetim što povedali, kako govorim s drugim, i ne si mal kako da se ne smeješ. Meni mi je drago ona anegdota Sašnji, da svaki da si plati. Da, da, da. Kad možda i kažeš, mi čini jako lepa, jako fajna. Da, ko je vikal, vikal Gordaninov didu. Vikal ga na pivo. Dobro, ošli su na pivo i... A gde su bili? To ne znam više, dobro. Moramo da si pitam, naravno da to mi nena zna. Ajde, gleda pude, gata, veli, deda mi, veli, idemo, ma svaki si plati. A mene kako bile potrošeni novci? Ma ne da ti, ma ne da ti kažem, to mi se čini ipak korekt, pa je Ustri pa tako je, Ustri svaki si plati. Da, gdje si svaki plate, da. I na rođen dan da. Kad te vika ili ne? Da, i na rođen dan kad si vika. Uglavnom si platiš ili sve za jelo, za piće što ti... Kod nas znaš kako je. Da, uglavnom kod nas on najčasti sve. Da. A ovdje je malo inako, pošto uglavnom svaki si plati, ovdje je iskren da sam, kad te neki počasti ti plati, to se desi redko i to znači mnogo kad to neki čini za tebe. A kod nas mi smo inaki, pogotovo i u Romaniji, uglavnom Balkanci, kod nas to sve malo na drugi način funkcionira. Ne? Ili druga izreka od mojeg dede. Kad neki, znaš ako se kaže kod nas, kad neki ne pita nešto, da živi zdrav. Da, deda mi ne povedal da živi zdrav, nego da živ. Živ. Pa sad zdravljam, kako bude. Ja kad koristim to da je živ. Ali deda ti je bil jako ovako interesantan, ja ga pamtim. Uglavnom kod nas u Karaču svaki zna svakoga i je... Su nekoliko osobe koje su bile onako prepoznatljive, znaš, dosta malo različite od tobi drugi. A s dedom iz Luke? Dedom iz Luke i sa njim ima dosta mnogo. Pa kad si igrao u šancu. Da, kako da nema šancu između. On bil svaki put dobar sa mnom. Mm-hmm. Mi činili sve pofte. I da, jedan događaj jako smešan. Je bilo kad se vrgal da mi gutva, aha. Ajde da mi speče on jajce, je bil petak. Aha. Kod
meso običaj, ono, ne jeđi meso po petku, ajde, da. Ne jeđi ga, jeđi pusto, moram. Samo će, ne vrgar zajtin, nego vrgar sirče. Jajce se varilo u sirčatu. To bo si vedela majka tamo, sanja mi su se ne znam, ali to ne si mogla da ješ. Kiselo. Da, da. Da, smešno. Meni mi se svaki put čini ovo interesantno, pošto mi rećem, pa stajamo, strljevamo i mi se čini jako zanimljivo ovo sve te neke događaja iz prošlosti ili uspomeni s majkami, dedami ili nenami, mamami. Pa dobro, s dedom ne mislim kaj mi je bilo drago mi da bar da vozim traktor. Aha. Skupili traktor, to mi je bilo drago jako. Makar će ne sam smijel to da činim. Pa da, kad smo bili mali, bilo da biš mašinu ili nešto. Da, mašinu nisam dobivao. Nisi dobivao. Nisam dobivao. A, bilo lepo. A, s majkom Fumosom, pošto tebi dođe majka, ne? Majka stara. Majka stara. Da. Majkom Fumosom nemam tako mnogo, da kažem, uspomene. Što su vidjeli majka Fumosom? To ne znam, to treba da mi pitaš, ne, no, zna istorik. Aha. Vika ga njega, pa... Ona je pa bila dosta, dosta poznata kod nas u Karanšu. Da. Man poviše sam se razumel dedom starim. Dedom starim. Da, to je bil brat od sreće gospodina, od Katića. Pa da, oni su tu ja, nego da, kod vas se deli. Da, da. Dva doma, ne, pored. Aha. On isto mi činil sve pofte. Drugi put krati kada ima nikakvi novac, sašti. Ja sam svaki put nešto da si kupim ako je u džaniju ili ne znam neko čokolade. Desilo se drugi put, nema novci, sašti. Evo, ja na njega naravno, sovanje. Sovanje kad si bijema. Da. Zašto, ne znaš i ti zašto si sovala tako mogu si bijema. Ja te pamtim sovaju. Pa da, man, kako me pamtiš, koje godine sam bio? Pa si bil dosta mali, ne znam, si bil onako, ideš put, ili ne put, ali neki kad za dene, za tebe te zapita nešto, ono počneš da sovaješ. Sad, uglavnom, sad nemam. Sad nema, sad ne, nemaš sovaješ. Sad te ne... Pa vidiš, bolje... Da, da, bolje si odradite kad si bijema. Tada sam bil sataki. Ne, ne, sad si baš obrnuto. Imaš i neku knjigu, neki film, što sad... Neku knjigu, ajde počnemo. Ajde da kažemo neku knjigu, da. Da. Tu sam baš počel prije nedelja dana da čatam, tako nešto. Razbojiš i pače. Pošto... Se dešava što se dešava sad, po svetu. A, neki film. Pa neki film trenutno, ne baš imam, ajda serijal, to mi preporučuje Varun, Alen, da gledim The Last of Us. Ne znam, nešto ja horror. Horror? Da, to mi drago meni. A ovako drugo, neki content glediš, YouTube? YouTube mnogo gledim. Ne baš gledim na streameri, to mi ne baš drago. Jedino kojega podržavam je Dragan. Naš Dragan. Dobro, ja ne streamujem, gledim što učinim podcast. Ja. Da. Dobar. Slično, ali... E, tako. Da, slušam mnogo muziku, to mi je... To mi je ekstrem, se pravi. A ovo drugo, TikTok, Instagram... Ne, TikTok mi je zabranjeno od radije. Čak i na privatnim telefonu. Okej, okay, ne smiješ da imaš? Ne. Kad me pitaš kako mi verifikiraju, ne znam. Najpozit poveš meni za VPN-ove. Da, na Instagramu sam dosta aktivan. Ovi drugi su... Aj, i Twitter. I Twitter? Da, a Twitter. Više, tamo ne baš nadjevam nikoga iskarašava. A ono drugo, Reddit ili što je... E, i Reddit, da. Dobri si kazal. Na Reddita sam. I imaš li drugi, ja naprijed vidim dosta na ovi podcastove, ali ti svakad će streamovi, to ne baš vidiš. Ne baš tako jako. Okay. Gledim na vlogeri povišajda kad bi bilo. Mane iz Romanije. Ko je teme? Pa da je entertainment. Okay. Što bi se reklo. Buni, gledim nešto vezano za znanje, za štincu. Ja su dobri kanali. To je čak jedan iz Romanije, a to je jedan, jedini kojega pratim iz Romanije. Ja sam nekoliko za IT. E,
Znači, znanost. Kako bi rekel neki od nas, znanje. Da. Da. I človek od nas, što ne lahko da mu dam ime, man mi napisal to in me zvonil v 4-5 sata po ranjeni noćom. Znanje, preko Messengera, ko sem odgovoril, zašto me zvoniš, rekel mi je, da testira, ide li mu novi telefon. Pa me zašto držiš noćom pušten telefon, mile? Ma ne činiš. Pa ne, po mene se svoj vreme stavljeno. Ovako drugo, kako ti vidiš celu ovu sadašnjost s ovom tehnologijom i sve ovo što svi smo ovisni na telefoni i jesi vede, svi počivamo lagano gdje imamo jednu ovako jednu, ono je sve, ovako cidelja telefona. Kako ti to sve pa vidiš? Pa dobro, mi smo to kriv u prvim radu, ne kriv drugi. Ja sam kriv, ti si kriv. Što da činimo da smo ovakvi ofizni? Vi gledite na nas. Zašto da činimo da smo ovakvi ovisni? Pa ništa, da si metnemo u glavu. Ej, ne sam da sjedim toliko na telefonu, ne sam toliko... Treba mi jedno vreme dobro i definitivno kojeg da ga provedem. S tehnologijom. Ili s koncinotama, ne? Jesi li ti... Zbog toga što ti konsumiraš koncinot, toliko. Jes, on je dobar, ali da. Donosi, ima posljedice na naše zdravlje. To si ti sam odlučiš, ne odlučuje nitko za tebe. A uglavnom kako vidiš ti sve ovo što se tiče koncinota, pošto sad vidiš niti ne možeš znaš više što je... Da, kako dobiš informaciju koja je da je dobra, koja je da je... To je malo teško, ali da, treba budeš oprezan, da paziš. Ali kako kad ti si non stop bombardiran iz svih strana, ne možeš da znaš što je, ne možeš ništa pa dobro, ja ipak mislim da možeš da isfiltriraš što je dobro i što je loše. A kako to da radiš? Veriš na poviše strane. Ne može sad. Što ja ti kažem? Kad, na primjer, i BBC, i The Sun, i France 24, i Bild napišu će kad mene šoku prosi ne radi se desi ništa. Ne znam sad, kako daš da uzmeš to informaciju? Ja li za dobro ili za loše? Pa ne znam, bit će se iznašao nešto, pojma nema. Kad se stigne na taj način, onda klar će ne dobro više. Je jako teško koliko što vidiš i pošto smo ne znam informacije razno vrsne i svih strana i ne možeš više da razlikuješ što je ne znaš jel dobro ili jel to tako ili ne. Ja znam, sad sam baš za ovu nedelju jednu vest, ne znam, dobio za Helvetiju će kao gata tura u NATO. I poi sam provjerio na poviše strane, da zapravo ne to nikako bilo neko istraživanje, neka anketa i sad ovi su, ne znam, nešto za 10 ili 15% poviše nego što su bili prije u nekoliko godine, su za kao da postane, ali ne nikak, ne ništa službeno, ne ništa, razumeš, i se ne voli. Ne nikakva okay. Pozicija da vi iz vlade ili to... Ja ne bi veru da ti bi mogla to da poveru, znaš. Pa ne, ali u ovoj kako paniki znam, ne ja vidiš ovamo, ja sam mnogo, po social media što nažalost davaju klikove na svaki jaki artikoli koji imaju skriveni neki virus i poslije im se pojavljaju reklame na telefonu i oni to pročataju i da, poveruju i da dušer na to. Svakake informacije, Je jako komplikirano ovo vreme, s koncinotom, trebaš baš da budeš oprezan na svi, za sve što je okol tebe. Kamo sve ovo vodi, ne znam, ovo da vidimo. Ja se nadam da vodi na dobar put. Pa, što pravo, jako mnogo stvari su dobre, ali vidiš, to na, iskorišteno na loš način, on je štetno. Znači, čini veliku štetu. Ramo Amadeus ima dobre teorije što se tiče ovoga. Da, to je tvoj omiljeni artist, umetnik. Mile, imaš li ti nekog, neki uzor, neku osobu koja te, ne znam, usput inspirirala ili donesla da si osoba ova od sedam? Pa tu bi mogao da kažem u prvim redu moji, znači mama i nana, u prvim redu. Oni su bili najveliki faktor da me motiviraju da stignem tu gdje sam. I za to hvala lepo.
onda ajde da kažemo profesor mi vei iz Temišvara. Lucian Drăguț. On mi pak motivirali mi objasnili neke stvari. Če kako da stignem negdje, treba da činim i neke sakrifici i treba da postanem ozbiljan. Toga što inako ne ide. Znaš, kad ne činiš stvari kako treba, ne baš stigneš nigdje. Da, za sve treba ili da stigneš. Marok, on funkcije. Ali bez rada, uglavnom, ne ide. Mislim, trebaš da radiš na tem što si želiš da ostvariš, inako ne padi iz neba. I važno je da se, da, da se moliš Bogu da smo zdravi svi, da si zdravi, uglavnom, da, da. Stoje stvari ove druge na, na nama, da se radi na njimi, da se kako da mogu da se ostvare. Tako sam stigao da si napravim moj program i da ga respektiram, a želim bi pojavi pustog program da imam. Toga što ne sam zahvalan baš za neke stvari koje činim, ili ne, koje ne činim. Ajde, kažemo tako. Kao na primjer, ja imam ovako, radim moju radiju što imam, ovo što sam ti rekao, za firmu. Pa onda imam i privatno programiranje za druge firme što činim, aplikacije koje činim i sajtove web. Sad činim i Wikipedia u stražnje vreme. Wikipedia? Ne sam znam, zašto je to? Vezi što činiš, što pišiš na Wikipedia? Pa za artisti iz Srbije i iz Hrvatske. Aha. Pa što počinim? Probam da učinim sad kako treba. Pa, ti si mi, gledim na tebe. Probam da učinim gitaru, da svirim bolje. Jako lepo. Sam si našao i profesora i bi da počnem kako treba. I tako, da. Znači, zdrav disciplina. Život i da držim, da. Disciplina, da. Red, rade, disciplina. Super. Mine, lamo da prođemo lagano, pošto prošlo letnjem neko vreme, ne znam šta, ali mislim da je dosta. Valja prošlo jedan sat i po valja, ili ne. Hajde nas zdravimo. Ja ne baš imam mnogo više u čaši, ali hajde. Andre, opa, ovo, stani malo. Bez da ne vetim ovo na laptop. Već sam Ilja, hvala ti lepo za vino, ti da Bog zdravlje, jako je dobar. Zanimljivo, vidiš ove neke stvari. Znaš što je interesantno za mene ovo, kad sam počet da činim i su neke, kako sam najavljen na početku, su stvari koje, iako se znam, što bo metim od mnogo vreme i to, su stvari koje ipak i doznaš u sturvi na ovaj način. A smo se govorili, mi ne možda kažeš koliko put, ne znam. Koliko put? Ho, ho, ho. Ali mnogo. Vidiš, kad se, da kažem, kad je jedan razgovor na ovaj način, on ja doznam neke stvari za tebe, to mi se čini jako lepo. Koje ne si znaš. Da, a se znamo i smo se govorili i kad, stvarno, mi baš se govorimo dosta često i dosta mnogo, i ti se zafarim če si se prijel da mi budeš gost u podcastu, i ja da čekam, kako sam rekao, da stignemo u Karaču, da se govori malo ovemi što su u Karaču, ne samo ovemi što su u Podnjeti. Da, to sam ti rekao. Vratim preteruješ si, on ti vratim trati gost koji za Austrije. Pa kad smo mnogo ovdje, sa što da činim? Ja sam jedan tip nezanimljiv, ne samo neko. Ne, svaka osoba je zanimljiva. Ne, donosim entertainment. Svaka i osoba. I znaš što se odnosim to. Se ne slažem s tem ili svaka osoba. Imaš dobri kandidati. Jesu, i ti si dobar, svi smo, svaka osoba je zanimljiva, Jan, od svake osobe možda doznaš razne stvari i to je jako dobro. I podcast ovo vi što činim, imam da činim nadalje, kako velim, da napravim ako iz nekem iz Karaša, sad treba je prvo da stignem tamo. I ja da čekam da idem iz prilikami koji stigu, kad budem u Karašu, volam da probam da iskoristim, da snimam. Pošto imamo dosta osobe i u selu koje su zanimljive i s kojimi baš bi htjel da se govorim, da doznamo razne stvari i da saznamo koji što, pogotovo i za naše mesto i kako sam rekao u samom početku, da se vam obordinamo i teme malo posensibilne, koje možda nekem da se sviđaju, nekem ne, ali to do kraja kraja ne. To do kraja kraja je tako, u životu jesu
dobre stvari za koje treba se govori, manja su i loše stvari za koje i treba i za njih da se govore. I tako će temela da budu razne, ali pa ne znam poviše da govorim sad nego ni kad dođe vreme. Podcast lagano lada se približava kraju, ali prije toga imam ja moje stvari koje ješte su neka vrsta iznenađenja i tako će, daj da vidimo za što je reč. Daj da vidimo vamo. Ovo vezam krenemo. Tu. Tu smo. Mile. Wow. Da, ne znam otkud imaš ovo pozu, ja ju nemam. Imam ja. Se može, ovo je pravo kod mene pri domom, ne znam koja godina. Tu sam s Draganom i s Gordonom. Da, i ovo je koliko se ja sjećam kad... I poneki, da. Volkswagen, kad da, i, Golf. I poneki od Ostraga tamo, ne znam što čini u kuli. Ne znam, ali ne znam je, koja je ovo. Je dobri, stara slika, ne znam koliko godine da sam imao ovde. Pa to ti bi mogao da proceniš. Ja bih rekao neke 7. Oj, koliki uši imam. Stvarno imam veliki uši. Da, vidiš kako lepo. Sad kad vidimo ovaj golf, mi tanjeva nam je na pomi darbica Petar i Katić. Ga pozdravljam s ovom pridikom. I se pokvari kontakt. Aha. To mi je bilo tako sramota. Dobro je poslije ga popravica Petar. Ne se rasrdila na mene da mu da Bog zdravlje. Ali ne znam, znaš kako se, tako se desi. Da, gledaj, kakvi put bil, kako, aj. Da, vidim, sad ti je sve kada više promenjeno. A doma ne, od Ostraga sve isti, od... Ovdje, da, od divana. Od divana, vremenke stare. Ovdje vidiš, čak i Miki ima promenjeno. Ima sa asfalt pri domu, ali mislim ću da imaš nekako da vidiš kako se menjaju stvari. Bolje da ne, dodijel ti asfalt. Znaš, da ti prode mašine. Mašine, da, ne može da se odlaniš kako treba. Nikako ne dobro, kad ne asfalt, ne da. Dobro, kad ne asfalt, pa ne dobro. Ne, i ulje vamo to se... A, Viktorino, ja? Da. Jesi išao da se voziš na sanje? Da, Viktorino, pa najpače. Zimi se vozio na sanje? Ovamo ne baš si dodijel gori? Dodijel sam i ovamo, kako a, da ne. A te ne pamte, već sam bil ja. Pa sam bil primar. A. I ne sam ti bil zanimljiv tad. Ta si imao drugi interesi, ta si bil u godine. Pa to znaš kako je to tako ide, pa da. Uglavnom samo između devolci. Da, ja devkami sam izrasao. I veri šore uglavnom samo imaš. Satovi drugi od Martinke ovde imaš. Imam veri šore i sad imam jako mnogo unuke. Unuke, da. Pa tamo uglavnom si ti, Mario, Alen i Marka. Da, jedan rest. I uglavnom samo... Numa femej. Samo veri šore. Da. Gde ste ovi? Ovo kod Gordane. Ovo je kod Gordane, ja? Da, 100% neko stavljeno. Ovo je pak nešto, pak u toj... pak toliko godine, valjda si imao. Da, mislim da tudi, da, po nešto. Pak u tema. Ma ne znam, 5-6 godine. Ovako za parke od mene, vas nika paja od mene. Mislim od mene, ja sam je našao. Ono postoji na Facebooku, tako pa da, man sam je našao, ne si mitli da. Dobro je dok ne na Twitteru. Ovdje je isto, znači ja su isti. Daj da vidimo, daj. Da, ovo je isto. Ovo je neki rođen dan mi da ne znam. A, ovo je Gordanin rođen dan, pamtim. Da, pamtim tortovaj, zajec. Gordana, ovo ti je... Čekaj, ajde da izbrojimo svećke i možemo da znamo koliko godine se ima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Jel 8? 9, ne, ovdje je... Jana, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 godine. 8 godine je spojnila Gordana. Ovo je godina 2000. Da si imal... Da sam imal... 24. Ne, sam ispojnila 6. Da sam imal... Da, da godine je februar. 5 mjeseca. Da. Znači, Gordana je u februara, ti si septembra. Gledaj mi, kako si sve, gledaj mi na uši. Nemaš jako veliki uši mi. Sigurno. Pa bom sad i nemaš. Pa sad nema, kad si mal, kad si mal si slotan, hajde. Ko je taki lep, kad je mal? A ja, svi bebe lepe. Ili dičica lepa, ti ne si, ti si simpatik. Ne si baš odanimaš. Si rekao lepo. Ne si na... Ovo je slotan.
Predeti je Gordana, Dragana i Ljuba. Ljuba. Vice Petrova mama. Da. O, a, si... mama i nana. Gde si rekli poverik? Ovo je, u Vijeni. Ja, ovo je na Kalenberg. Na Kalenbergu. Na Kalenberg, da, iz Vijeni. Dobro. Ja... Ovo, da. Ok, moj papijon u parim radu. Papijon, rego, ti si nije vrate, Vili. Privarnut. Gde ćemo, u školj? U polovini Dragan. Najmi se, El Drago. Kako ni do sedan, da. Glavu malu. Da, će on se posmeva, svaki pod mene će imam glavu veliku. Ja i Miga, kao imamo najvelike glave. Pa imam malu. Da. I sad vidim, i za ruku se držite. Smo bili LGBTQ friendly, od tad. Ovo je baš dobra slika. I Ivanka. Ivanka si divi, da, še pravka, katana. Pravka, katana. On je doktor sad. Da, da. U Temišvaru ili gde si. I ovo je, bi rekao, školi, ovo je u centru na kom liče, ili? Da, ovo je u školi u centru. A ne znam, koji razi ste bili? Prvi, drugi, treći. Ne znam, kad ne pamtim će mi sjedeli papijonu. Ma, ovo je... O. Papijon i ruka. I ovo za ruku da se držite. Ma, interesantno zašto se drži tebe i Ivanku, ne? A če ne znam, Ivanka mislit će u katana i za to. Ovo je baš fajno. Ovdje si? Ovo si sigurno našao pa na internetu, će ja ne sam... Da, ovo sam našao na internetu. Ovo, ne znam što će biti u Vuji. An, deca iz Vuje, vidiš li, pet. Ovo si stranja Vuje. Spravo bilo pojedan kolega, da, šta smo bili. I ostale samo devke. Mm. Oni poznati, ali iz... Iz Narnija, da, Petar Miloš, da. Da, ovu godinu imamo Antanira Dezećan. A ti gdje idete? Ja sam dobro, baš lijepo. Kad odim iz Japonije, onda odim u Romaniju. Super. A ostali su iz Ričice, ili? Pa dobro, najviše iz Ričice, ja su i... Oni. Evo vi, tu. Da. Ričica, da. Ove sviraju gitar ili samo za pozu? Samo za pozu, ne, evo pojma, on sad je policist. Sad je policist, dodi po Karaševu. Baš? Da. Na, fajn. Pa valja ga znaju ovi što sve postiraju na Snapchat, će je policija poselila. Da, okej. Okay. Nama mu kažemo ime kako da ne idu poslije s intervencijama. Mine, ti dosta putuje, sam ti našao ovo na internetu i ovo su neke slike nevjerovatne. Ovo je iz Elveci. Ova prva iz Elvecije, da. Po meni najlepa država što se tiče prirode. Imaš, daj ti top 3 države što ste najdobri, lepo iznenadili i top 3. Top 3 pozitivne, pozitivne iskustva, top 3 negativne. Top 3, ajde ovako, Elvecija, klar, detašat. Dobro, Austrija, nevam da povedem to. A Austrija izvodi, dobro. Okay. Makar će ova druga slika i sa Austrije. Ovo je za Austrije? Da, Hallstatt. A ovo je Hallstatt, u gori, gdje sam bili ja. Mislim, ne s tobom, ali... A nemamo, ne sam pravil ovakvu neku sliku. Ovo je kad penješ gori, su napravili, da, ide su... Da, jasno, Zalban. Prije nekoliko godine ne bilo, se radilo i sad kad sam... Okej, okay. Dakle. Tri, hajda. Tri, idemo. Elvecija, Spanija. I Holanda. Gdje si bil u Spaniji? Mallorca. Aha, okej. Okay. I u Holandiji? Amsterdam i okolina, da. I okolina, si vede. Da. Top 3 negativne? Top 3 negativne. Pa ne lav, ne bi da kažem. Ne bi da. Ne lav? Ja su države u kojoj sam imal... Loši iskustva. Ne sam imal loši iskustva, ali znaš kako su bili ono očekivanja velika i zapravo... Naprimjer, bila sam u Parisu koliko puti, dragovoljno idem ja što u Paris. Tamo živim mladen i se družim sapšnim. Lani sam bil 3 pod, naprimjer, u Parisu. I ne baš taki strašan kako govore. Pa znaš, bili se i ti. Da. Idemo činiti sliku pred Eiffelom. Wow, lepo ja. Da joj metim na Instagram, na Facebook, na TikTok ili te. Ja sam stavljen, sam se izblamiral jednom poznače, jaz ono se govori, če je napraven EFL. A u Ričici, ono? Da, pa aj ko se izblamiral, nigdje ne sam vedel da ne, je jedan dokaz. To je jedan fake news lansiran.
Kad biće da sam ja u krivu i ne sam našao, i pogotovo nigdje ne piše na FR-u, će, znaš, uglavnom je inskripcionirano koji što, otkuda što, ali za rečicu ne, i niti ne znam, sam tražio na internetu, samo ne, nisam našao, ne znam, neki live pisal, će je nešto korišteno, ali ne konkretno, ja ne znam, kad jes neki, što ima dokaz, da metu komentari, baš me zanima. Uzmi jednu formu, jedan šablon, nešto da piše rešica. Idi pri DFL, probaj to, grej malo, i zalepi, štanciraj. Dobro, okej, okay, jedno, ovako, u redu. Gdje si ovdje, ovo je Alštad? Alštad, da. Kako lepo, baš lepo pozdrav, ovo je Čim pozdrav. I ovo je? Jedan selfie iz Paris, ne Paris, pardon, Montpellier, Costa d'Azur, Franca. Lepo, ovo je nekoj pijaci, neki čo... To je učinjeno baš Montpellier, a? ovo je. Okej. Okay. Ovo je ove koji, ove slike su poštene. Ove slike su poštene prema to što imamo. Jesi rekao ti će ovo kad smo govorili na podcastu o čemu govorimo za poštanu grašaja. Ovo je to. Jel to ta perioda? Da. Ovdje je kad si bilo? Pa ne samo, stani malo. U Ličevu ili kad si bilo? U Ličevu, to je bila po meni najfajna perioda što se tiče privatnog života, stvari koje sam činio. Ne što sam spremal za karijeru i studije i to. Kvanto, nego privatno. Si... Ja sam toliko uspomene. Dobro, ja sam imali privilegiju da vidim onaj vaš film. Imamo... To kad bi izlezlo, faj, to treba, je čista komedija. Treba da kažem Draganu, on čini ovo jako lepo što čini streamove i YouTube. So ne bi slomir. Reactions. Ja mislim, da... sve profesionalno čini. Da, ne, mnogo bolje Dragane, ja da čekam ona da ima public cinto. No ne, a s ovem, da. S filmom, bi uvatil, Dragan, svi. Da. Svaka čast, Dragane, što činiš ono s podcastovi, jedva će, kaži podcastovi, što činiš ti za, koje ime je, sad će mi skupiti jeba ime, spomos mi živo. Što činio, za anime ili? Za anime, da. Svaka ti čast i podržavam sve to i, ja, i sve sam rekao će nam da se javim, da mi pomoliš malo kod tešiš iz strana na, što se tiče podcasta. I lamo da rečem da ti se javim, da me pomogneš i isto tako, ko zna, bit će neki put da mi budiš i ti gost, ali te manje malo da rasteš, prvo da imaš poviše subscriberi, kako posli da... Posli nam te vikam, da postigneš, da postigneš malo po famosa. Dragane, po nešto, kad bi izlezla druga, prvu stranu sam vedel, so ne bi slomil, garantirano. Bi izrasal, jako mnogo bi imali i subscribe. To sam teo da kažem, će... Ma nisi od anime snimao i ono. Prva strana, ajde, je napravljena, ne baš jako profesionalno, pošto uglavnom ja sam se smijao sad i po. Premiere Pro, ne sam imal iskustvo, ali sad, imam dosta materijal, sam se kupio. Ja da čekam drugu stranu. Dragana Mihaj, Minga su mi nadavali. I samo treba da ubedim Dragana da on se bavi, ja da napravim scenariju, ne problema. Ma Dragan da se bavi s ovim. S procesiranjem s editare, pošto on sad baš sad je, profi, je super profi, da, u Premiere Pro i... Mile, kad mi izlezne kaka je ona prva, veće mi je, ja sam imao privilegiju da vidim i vim se zapali na tebe, i ono je čista komedija i ja da čekam da izlezni druga strana, Dragane, ma nisi od anime, počmi normalno da činiš mnogo bolje, leš da prođeš na YouTube-u. Pa ono, kad bi bilo... Pa bom, kada da izlezne? Godinu, dve, lade držite. Pa dobro, čevekimo neke dve godine. Ja sam ti rekao prije dve godine, da. Mislim će da izlezne, ali... Sada su prošli ne, dve, sam dve, da nešte dve. Ne, sam prioritiziral, man sad treba da napravim grupu na WhatsAppu. Da napravim koliko osobe. Materijali ti velim imam, treba da strukturiram što de kako da dođe. Ja, I onda da Draga da se bavi. Man bi da napravimo jako kvalitetno, da je maksim polak sat. Ne, ove, koliko je bio? Sat ne, sat i nešto. 40 po nekim imam. Da, sat, da. Zašto sam mislit će sad, tipa, da sam osetio? Pojavili bi neke segranice ovdje, ma ne baš ne. Ne, ne su mnogo koji su vidjali to, makar kako. Da, ja sam jedan između magi što sam vede zapalili se za to i baš je super. Što je ovdje prva slika, Mile? Ovdje je stari bar, jel Drago? Stari bar, jel Drago, okej. Okay. A da, će boje vam u to, znaš, a? Sebi, tu je bil barman. Igral, to u filmu baš imamo, igral ovdje na popevki, Makarena. Dobro, ovdje je... Ovdje smo kod Dragana na terasi. Ja, Dragan, evo je vam u gradini kod Dragana. Da, ja, Dragan i Džeo. Džeo s cigarom, to da.
Ovo mislim će bilo od kad smo uzeli bakalaureat, da smo se samo kefovali. Što ja ne znam? Ba, nisam bilo kefu, karašio, da, nisam sam bilo polje. Divaj policija. Važno. Tako ste, kje ste bili zlije, mislim? Pa dobro, ja ne znam. Ja, znaš kako sam bil? Ja sam uvijek bilo onaj koji... Najmeran. Najmeran ne pijem nikad, on filmirao, znaš šta sam uvedil, kameraman. Kako, znaš kako je na Jackassu? Da, da. Ja sam nešto je iza svaki put, da. Ovde je? Ovde je kod Kazana. Pa isto negdje. Tu, perioda bakalaureat. Aha. Pa vidiš. Pa vidiš, ne lam da. A ovde, ko je Martin? Čini Martin? Ne znam. I Martin uzem bakalaureat. Tu se družim s nami, pa tako. Ovdje si i Klar iza kamere, ovdje si nešto čini sliku, a ovdje si... Viš kakvi ste nešto? Da, ni Petar. Petar William je to. Iz Peter United William, States. Da. Ovo je Davor. Da, to je Davor. Mario. Da, Mihaj. Ovo je Jure. Jure, da, evo. Ovo je kje on promenio se. Ovo je Marius. Marius. Zlatko. Zlatka. Adi i Miga. Miga. Adi, Miga, kje atletičan. Pa i sad je fit. Sada, sada, sada se sprema. Pa ne, mi je rekao da ide... Jeste, jeste, jeste. Okej, ja, ja, samo ja treba sprema. Ovdje si ti, Adi... Adi smo, ko je već? Cenzuriran. Cenzuriran, ne namo mu kažem da. Ime. Idemo dalje. A ovdje sam... Ja, ti, čekaj, ovdje je kod tebe... Ovdje da. Imam trikot, 30 godina, slavio ko sam vaš. Ovo je... Jedan moj prvi kefo, ko sam našao sam tanak to. Dragan tad je bil neki Antonio Banderas. Da, je bil žrtni, da. Drago. Ovo je bilo za tvoj 30. rođen dan u Bregu, jel? Kada, ovo je jedan prvi veliki kefo, veliki. Mislim, jedan prvi rođen dan. Mislim, zapravo, mislim, će čak... Jedan, kad bude baš prvi rođen dan, je ovaki povelik. Uglavnom, ja nisam mislila, nisam stavljen baš. Izvan oni u parku, koji tu tradiciju bi trebalo da ju, da ju oživim iznova. Da. Ti si uvatil nekoliko? Ja sam, kako da ne. Nekoliko mojih rođendana tradicionalni u parku. Ovo nemo kod zajedništva. Ovo je kod Salaša, vidiš, stara. Ne. Sad se dosta promeni, vidiš, skradu promenjeno ovako stara. Dobro, Mine, ovdje si bili ti, El Drago, ste mi bili gošći, jako mi drago. Ovdje si? Ovdje sam s Ivanom. Ovdje ste piromani. Što kažu da smo braća, da. Da, pirotehnisti smo bili nešto vreme. Prusti za ovo, totalno. Znam, jednu godinu, mislim će ja sam bio s vami. I ovo je ono. Ja si bil da pališ tamo. Mislim, sam bili s vami onamo gore, kod... Se, neke 4-5 godine, mislim da to smo činili. Jednu godinu sam bili ja. Investitamo gromadu novci tamo, do 1000 euro nabijemo ovo. Da, ja sam, da. Ne znam nešto, ne znam šta sam. Da, znam ja šta sam dao, 20 euro. Da, ništa. Toliko, ništa. Bolje niti ne trebalo da kažem. Dobro, evo možem da usjećem, ali lam da maram. Ovdje si, gdje si ovdje? Ok, ono sam ja u Vatikanu. U Vatikanu? Sve da... Papu ne sam vidio. Nisi vidio. Ne, pa ne bila maša tato, ma maše ne znam ko su bile po dedi, po sredi, mislim čim ih trebamo da rezerviraš to pa. Dideš, okej. Ovo su mi... Salzburg. Ovo su mi kvađi, da, iz Salzburga. A, ovo su ti? Da, ovaj iz polovine... Da, masterata, da. Ovaj iz polovine, ovo je Adnan, iz Bosne. Okej, okay. Naš čovjek. Da, naš. Naš ovo je Shailon, iz Nikaragoje. Nikaragoje? Da, ovo je fajan. Vidim, pa sad vidim što si ovdje, vrate, mini, kad si... Su neki filtr, što je ovo? Ne znam niti ja, ovo mislim će sam, ta sam imal Samsung, onaj S6 i tad. Filtrira nekako ću desno. Kao kad nemam ridove, oči ovako. Gdje mi ćeš na nekog Asijata ovoga, neki... Vjetnames, Peruanas, ne znam što se ovdje. Vidi kako te iz ono djeti. Vidim, nemam ništa. Ovdje je... To je Salzburg. Salzburg. Mm. Baš fin. Fin varo. Lep varošić. Lep varoš, man... Ko je rekao? Man sve mi... To sam treba da kažem, lep varoš, ono je sad zbog. Man sve mi podrava, kad odjem u Ričicu, odjem na Tarabu, na ovom pijacu i zemlju. I 4 mika, nema ti. Ja, ja, fajno.
Ko je rekel, da je mine prodi? A, Zalcah. Zalcah. Sve je soljom tam. Oooo. Ovdje si. Da. S tvojeba Python, su to nije više. Da, Intim Python, da. Nikad nije kasno, su bilo i kasno. Da, bil sam dva ili tri pod, bil sam. Kako je, svako Joljan i Ivana ste bili, Zoran. Da, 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 sam, da smo poveli Zorana s nami. Ko si ti? Da. Ja sam primenjen kako novi iz orkestra. Vidim. Da, pa često me pitaju, ja uglavnom se primenjam kako oni. I drugi put me pitaju kad mi idemo, si... ti si novi član orkestra, jeli? Ali, si rekao za Wikipediju, ka, što činiš, za koji artisti ili kako, če to ne sam znaš, što činiš? Da, pa za Acu sam napravil web stranicu. Da, to, ok. Da, to ima. Samo to da provestimo na novu domenju tamo. Aha. Zbog toga što se nabila, to je na firmu marketinga za njega, pa ja treba da im pomognem. Ok. To oni sve sklope i samo napravili Wikipediju. Okay. Isto ja, sad treba da, da nađemo nekoga koja da napiše na jedno na srpskim i drugo na hrvatskim. Pošto da, sve isto, ali... Da, da, da. Ja muzika i glazba. Ok, da ne toramo te diskusije, da. I tako. Da, inače meni je Aca u top pajtove momentu. Svarno, zajedno s tobom, Draganom, jašće nekoliko top najbolji pajte. Svaka čast. Ja ne znam stigao ga upoznam, kažem ga upoznam. Neki put da ja razumiješ i mene. Lam, lam. Pa najamanat. Ali ne lam da povedam to. Sad, na godinu, spremamo najveliko veselje što bilo karaša. Da. Ovo si vidim to maza veselje da se najavi. Da, samo da smo živi zdravi, da. Ovdje vidim si sa njegovom harmonikom. Da, tu mi je dala harmoniku. Petro Maestro napraveno od jednog Mađara. Svaka samo za njega. I makar će on je, da kažemo, ajda, je vedeta teoretski na balkanskom prostoru, je da. U Srbiji je top vedeta poznati u Hrvatskoj i svodi, više Jugoslavije. Svjeri za najvelike vedete sveta, za Djokovića, Modrića, po NBA-u ide. Da. Za koga po, za Ronaldo čak upoznali, Ronaldo, Sergio Ramos smo prosili vizitnu kartu. Svaka čast mi je. I kako si ti stigao da ga poznaš? Ti se ne ponaša kao da bi bil taki. Ma kako si ti stigao da ga poznaš? Pa... Ili kako ste se vi tako zbližili? Pa simplo. Je bilo onda svadba kod Gordane i kod Ivana. Ja sam ga tražil. Sam upisal na Facebooku. Ma ništa bilo, svadba. Smo se upoznali. Smo nastavili da se družimo. Vikal ni na... To je bil prvi končardini Vikal. Od Ane Bekute. Tu ni nabil direkt u VIP. Mene u istim redu s Jelenom Karleušom, Marijom Šerifović i druge velike ove poznate ličnosti Srbije. I onda ništa, nastavili poslije u Salzburgu, smo se vidjeli nekoliko put kad došli na skijanje. Vi ste držali tako veze da, i tako isto, veze na končarti, i predvodno. I sam počeo tako da mu radim ove stvari, ove digitalne stvari. Super. Svaka čast. Da, priko njega sam imal poslije priliku da upoznam to satom, i druge vedete. Da, i da. To čak i u backstage-u, ono, baš da, blizu. Da, u backstage i separat, VIP. Da, da. Svaka čast. Ovdje ti je koji? Da pa da pušimo to gori. Moja omiljena Aleksandra Prijović. Dobro. Dakle, broj 1 za mene, ovo je Aco Pejović. Nina Badrić. Nina Badrić. Da, Nina. Marija Šerifović. Gdje smo bili zajedno na početku. Gdje smo bili zajedno. Na mene nisi uzem u backstage. Sorry, not sorry. Što da kažem? Dobro, ja niti ne bi mogla da turim, ja ne sam patio se pro njega. Pa si mogla, priko menemo, da bi se držala za mnom, ne da si išla da ješ. Da. A ovdje si u studiju kod njega? Ovo je u studiju, ja, da. Ovo je novi studio. Ne? Ovo je novi studio. I on poveda, ma ni ovih tehničijanje, top 3 studio na Balkanu. Svaki. Definitivno najlepo svima. Kad kažem Balkan, ne kažem samo da. Srbija, Hrvatska, nego i Turčija, Grečija, Romanija. Sve je to nabijeno to. Wow. I Zexiju, da, najbolji studio. Svaka čast, mire, baš mi je drago. Mi je neki put, ma zapravo što može, što nalazi se. Mislim, mi je i sramota. Da ti sramota, da. Ne, man,
Ja sam kad je sljedeći put prilika da sviri. Ajde. Ili ajde sa mnom kad ima neku svadbu. Ajde, idemo na svadbu. Teško mi gledati. To je onako, ne problem. Mislim, on je sad jedan, baš kako si rekao, naj poznati. Da, da. Bravo. I muzika što je u sviri. Ja. Uf. Da. Uf. Nema dobro, ti. Jako. To bi bilo to. Lepo. Mile, ne nada se završi ovo bez da imamo još nekoliko nešeno spara. Pazi ovako. E. Možda znaš koliko si gledali oni drugi podcastove prije. A, mislim da znam. Neka pitanja, ali? Da, ali neki pitanja su isti, neki su promenjeni. To tako ide. Ajde. Ima li smisla da nastavimo ovo pitanje ili da menjam? Ima. To mi je najizmenjeno, mi je bilo najzanimljivo. Da? Kod Miloša, kad si pitan, da. Da su brzinska pitanja i da su brzinska pitanja i lagano se približavamo kraju. Ok, brzinska pitanja, ali me ne pitaš zašto, tako i zašto. Možemo i da razvijamo koliko želiš. Ne, ajde. Muzika narodna ili exiu pop rock? Druga. Exiu pop rock, da. Makar će po neki put ide narodna, tako da nemam kvalitetna. Ne si, kako mi je rekao meni, moj Feljin, kako mi je rekao? Da, ti si narodnjak, da pripoznaš to. Da pripoznam to. Zavisi sad kako interpretiraš narodno. Da. Age of Empires ili Counter-Strike? Age of Empires. Wow. Leto ili zima? Između. 50-50. I ovo je ono ti, Dragon. Umiješ da skijaš? Ne. Sam ti kažem zašto. Kad sam bil malo, sam vedel Marijana. A, da, spomenuo. Sam se uplašen, pa ja ne lavim. Ne lavim. Sam ostal nekako traumatizirano to. Dobro, Marijane, ti si kriš, vidjel, može da se ne ume da skije. A za plivanje? To umem nekako i sad. Znam će si rekat će mi da učiš, da. To, ne umeš tako dobro. To sam za. Da. Ali zašto, jesi išao na reku kad si bio van? Ja sam. Ali ne te tiralo da ideš. Imaš neku uspomenu od petke ljeljače, izvan ove... Sam tebe su dali jedan po, da. To pamatim. A ovo, jesi išao u prolaz? Ja sam, kako da ne. Si išao u prolaz? Da. Ja znam kako su išli Miha i Marius i kad sam išao ja u prolaz. Aha. 5 litre, jedan... Da, bidoni, ja? Bidoni. Da. Ali su bili, i su mali mjesto damo po Stutinske. Ne znam ako pamtiš sliku Kućenjano, do zdole s telefonom. Se država. Da, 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 da. Mislim će je taj film filmale, kad se ne varam. Ne znam. Mislim će nešto, da, ili je nešto tako. Ali svakako nisu imali mjesto namo gori, kod Sutiske blizu. To je bilo njino mjesto. Prije Sutiske. Aha. Jesi vatr prolazi sa šnjim ili nisi tako išao? Bajčao sam dva puta sa šnjim. Išao si dva puta. Ja. Spal tamo sve, cak pa. Da, spaljeno, da, jeste. Vino belo ili crveno? Crveno. Sad pijemo belog, ali... Pa dobro, tako je bila situacija, da. Naravno crveno. Karaševski dijalekt ili hrvatski standardni? Ne, karaševski dijalekt, definitiv. Prljavo kazalište ili Lidija Bačić? Za muziku, prljavo kazalište. Za sve ovo drugo, Lidija Bačić. Da. Ko je? Možda mi kažeš će. Na muđu ili na more? Sam si me pitao. Leto i zima, ali muđu ili more. Isto je u polovini. Da. Jano jako, jako teško sad vodi. Ajde. Barel Drago ili Rezidencija Luka? Barel Drago, stanem fidelan. To gde sam fondirar. Si fondator? Da, membru. Co-founder. Ali s Rezidencijom Lukom sad... Dobro odnose, dobre relacije. Sa isto. A nekako konkurencija, ne ništa? Ne. Okay. Ne, pa Barler Drago je sad poviše retrađen. Zašto? Znači, ne smo više tako, ja ne sam doma, Draga ne doma. Samo kad smo doma, okay. Se otvori. Pa po temi je posljedno, to je selektno mesto, ne sa svaki dan otvoreno, nego samo neki put. I to je zapravo ovo vreme privilegija, ne ide to baš. Malo smo organizirali, posle Božiće, imali smo
party, Balkan party. I kako bilo? Rezidencija and El Drago. A ste se da, su mali afiš poster, da, molim te, bilo oficijalno to. Ok, ok. Ali znači surađujete, ne do neke kompeticije, ne kompeticije. Sam razumem. Mi smo friendly. Da, da, da. A Jelena Rozga ili Severina? Severina. Poznaš, pa ima bolje melodije. Pa što valja na druge stvari? Si. Sad mi je sve što će poslije ovoga pitanja dodi Nikola Tesla ili Thomas Edison? Boj, hajde. Nikola Tesla. Jer kleti Tesla, što se ga zove, kako je stigao da bude poslije Severine. Ne baš, je veli kontrast. Kleti da je on znan. Paprikaša da vce ili makanja na klanju svinj? Uf. Ajde, makanje na klanju svinje, Dino Toma, jedan put u godinu. Ne si fan. Paprikaša od ocene, sam fan nikako. Ne si nikako fan. A ovo kad je... Makanje na klanju svinje, jedan put u godinu. Ma da ne si tu samo da izgostom, da ješ, ne da dobijem. Meni pa, ne mi nikako drago da sam na sve ovo drugo. Ali na ovo drugo, ajde, popovide. Iako u stažno vreme sam ovo s mesom je komplikirao. Bill Gates ili Steve Jobs? Uf, teško pitanje. Znaš, pošto vidiš da sam i ja neki Apple fanboy, či imam iPhone, MacBook i samo stvari od Apple-a, kažem sam Steve Jobs, ali sam čatao sad jednu knjigu što preporučujem Bill Gates, tako će idem s Bill Gates. Ipak ostane Microsoft. Da. Koju je sad preporučujem? Ili za koju knjigu je? Life 3.0. Ok. To je on preporučujem. Jako zanimljivo. Za što je reći? Za tehnologiju? Artificial, da. More u Hrvatskoj ili more u Romaniji? U Hrvatskoj, u Romaniji, niti ne bitan više nije. Jesi bil neki put? Bil sam jedan put s mamom. Jedino bilo fajno će bila mama sa mnom. Inače, no thank you. U Romaniji ne? Sad biti da plivu i neke mine tudi. A, gdje si bil u Romaniji na moru? U Maj. O, baš u... što bi se reklo na vlaški... Da. Buriku Trguli. Da. Monika Beruć ili Salma Hayek? Salma Hayek. Je dobro, niska, ali on mi je drago. Elon Musk ili Jeff Bezos? Elon. Zašto Elon? To mi je drago, njegov stil. Mi je drago onaj stil. Naprimjer, kako povedovem što rade kod Twittera i pušta e-mailove u pola tri na tjom. I molim lepo sutra svi da radite iz biroa ili home office. Jeff Bezos niti ne znam, Jeff Bezos mi se čini onako čudesan neki tip. Ok, poreći ima novo noć, onako mi se čini čudesan neki tip. Pa dobro. Dobro, i Elon Musk je malko lud, ali... Elon Musk je polud, mi se čini od ovoga. Da, ali je po zanimljivo nekako, ne znam. Je tip po teh, ovaj je po biznis orijentiran. Stari danac ili srnča? Stari danac. Božić, velik dan ili Sveta Marija? Božić. Ti drago da spiš poranjeni ili da ideš na spanje poranjeni? Čekaj, kako dođe to? Da idem na spanje? Ne, da idem na spanje poranjeni, ne mi drago nikako. Znači, da spiš poranjeni? Da. Mi drago da se dignem poranjeni, stani Marko. Ne, mislim, ti drago da spiš poranjeni, znači da spiš cijelu noć i da spiš ovako ili da ideš na leganje poranjeni? Ne, da idem na leganje poranjeni. Ekskurs, mrzim se, osjećam loše. Ne ti drago da gubiš noć i da provodiš? Ne, i kad idem nekamo, naprimjer koje je bilo sad besedno, kad sam bilo u Vijeni, sam došao kad u per doma, nisam sam bila noga. Ne, znači ne ti drago da gubiš jako mnogo noć. Ne. A ovako ti zapravo kad ideš ovo, na neki koncert, ok, ti se zaživaju rano. Ti si dosta mnogo koncertovi vidjao, nebrojeni. Da, stražnje dve godine, jako mnogo vidim, po 7-8 koncerta u godinu, veliki. Končat iz 200-300 čovjeka, to je 20-30 gledati. Da. Koji ti sad je nekoga veliko? Pa misliš internacionalni ili ovi naši? Ajde, stanemo na ovi naši. Ajde, na ovi naši, stražni put. Pejović. To je bio, gdje si bio, Zagrebo? Da, to sam bio Zagrebo. I prije što smo bili, Merlin. Dino Merlin smo bili, da. Ali ne znam šta ti poravio na ovo. U štat hale? To smo bili. To je 20 gledati. 2011. I
drugog ime si sad pripremao. Pa dobro, koliko počeva bolje. Pa dobro, prio bi sam jedan Aleksandro Prijeto na Gerovo. Internacional, vidjel sam lani. Čekaj, tri, dosta veliki sam jedan. Ed Sheeran. Oh, to ga vidjeli. Backstreet Boys u Parisu. I André Rieu u Zagrebu. I to ga vidjeli. Baš dobro. Kako ti bio Andrej Rio? Viš, ne smo stigli da si govorili. Jako, da smo se sigurili. Baš je... Ima jako velik orkestar, dakle je nešto ogromno. Jedan put je bilo ovdje, znaš, u Šombru, ono što čine koncert. Da, što čine u juni nekako, jel? Da, i baš tad ne sam bilo ovdje, bilo žao. Biće ovo godinu, ajde idemo na koncert. Da. Pa ako posturamo gdje, ne sam išao. Ono je baš fajno. Od opere, filharmonik izvijena organizirana. Da. Nacionalna Hrvatska i nacionalna Rumunija? Pa... Pošto sam iz Rumunija, ja da kažem nacionalna Rumunija, man... Se igraju u slotan fotbol. Takođe idem s nacionalnom Hrvatske. Pa za u Rumuniji za koga da ne biš? Mali po... Pa ne, ne moram za koga, ne. Ali vidiš, lepo si izgovorio. Znači, stane nacionalna Hrvatske. U redu mi ne... Ne može, pa nemam kako. Da, manija je. Dobro je. Super, hvala lijepo. Približavamo se lagano kraju. Normalno imam nešto da ti dam, jedan mali poklon. Najverovatno si veder kod ovih drugih podcasti. Ovo je moj poklon za tebe, jedan grnac, da ti se u znak zahvalnosti će se prijel da mi budeš gost. Normalno sam se ganduval ja tebi nešto da dam nešto, ali ne sam sigur da ti uzmem ništa. Zbog toga što neće sam od Zabelman, ne sam daval prioritet. Sve je u redu. Sam iskren i... Jako lepo. Ovo je, jel tako zvana, odvratna šolja. ne odvratna. je, hvala ti lijepo, ne trebaš mi davaš ništa, si mi dal dosta ovdje. Mjesto, sve kako treba. Ovo je mjesto. Hvala ti, ovo je jako mnogo, ja si mi dal iz tvojega vremena, da te to je pri mnogo većem što sam mogao da dobijem. Tako će, hvala lijepo. Hvala lijepo iz tvoje strane. Kako on, to bi bilo to, jel po nešto što trebalo te pitam i nesam stigao, ne, mislim, ja nešto što nesmo... Mislim da si me pital sve i kako sam ti rekal, ne sam ti baš najzanimljiv gost, spremaj se za drugi. Sve je u redu, da, sve je u redu, promeni malo i pitanja, ovi na kraju. Dobro. Zbog toga što ne vjerujem da poznavaju svi Ljubu Bašić. Ne fajn ništa, baš to je zanimljivo. Kako da dogovoriš nešto što ne znaš. Pa znači ti ga kaže. Okej. Von. Let's go. Ali nema ništa. Če posle toga, kad baš neki ne zna, ona da ovdje da potraži, to je većem, znaš, je u redu. Svakako, pitanja se menjaju, ali neki onda čuvam, neki onda mi menja. Vidiš, kako tebe pa ne su isti. Što su biti, neki istina, da. Da, ja se nadam da ipak neki gledi na ovaj video iz naše karašinske zajednice. Ja se nadam, verujem da laju. I da znate će skoro sledi film El Drago 2. I tako će, stay tuned. Da, dođete u El Drago, želite da ga vidite. Samo tako. Free entry. Da, El Drago će, ne može ono panadne da pustite. Ne, to ne možete ni da to. Samo El Drago. Da. I sad kako surađujete i surađujete s ovem i iz rezidencije Luke, bit će i tamo ili terminate date trepte emitere. To treba da se odgovori šefa. Ali više, jedan dobar punkt će te da to ipak razumeš, treba da napravite sednicu da se diskutira. Da, može. Ne to, ma bit će da ovdje da traže. Hvala, namo da organiziramo to. To sadate da vidite kako da ispane, kako se dogovorite. Ili možete da činite jedan deal. Jedan deal. Hvala lijepo će si mi bil gost, hvala i vam što ste si uzeli vreme da gledite na nas. Mi se vidimo u sljedećem podcastu. Znam će su drugi, zato i delimo. Hvala vam se lijepo zahvalim će. Si uzimate vreme da gledite na nas. Čuvajte se, sve najbolje, lijep pozdrav. Peace, pozdrav.